Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u Šija naš tutora podcast. Danas imamo neverovatnog gosta, Miloš Urošević, voditelj. Najprepoznatljiviji je po Galileju, po sada vodi 150 minuta, ali pre nego što vam kažem šta sam sve sa njim pričao, hteo bih da se zahvalim ljudima na dugmencetu subscribe, na ljudima koji nas na Patreonu podržavaju, takođe veliki broj poruka, podrške, jednostavno lepih komentara, konstruktivnih komentara dobijamo i stvarno hvala puno. Hvala puno na interesovanju za naš kurs engleskog jezika i za naše tehnike učenja i na tome prepuno hvala. Tako da eto, ko bude želeo da se malo više informiše o tom našem kursu i o tehnikama učenja, ima određen broj video sadržaja koji je plasiran i ove godine će biti više. Ja pripremam jedan klip gde ću pokazati šta ćemo sve raditi ove godine, ali eto, budite strpljivi. Svakako hvala puno na svemu. E sad, što se tiče našeg današnjeg gosta, sa njim smo pričali razne teme. Prvo smo pomenuli kompletan njegovu karijeru, naravno pomenuli smo Galileo kao nešto što je stvarno format koji se nije uopšte nikada pre toga kod nas pojavljivao, niti posle, tako da je jedna zanimljiva priča, priča o njegovoj karijeri, priča o njegovom odlasku u Meksiko i iskustvo sa smakom sveta, što bi se reklo, i tako dalje, tako da veoma zanimljiv razgovor, puno smešnih i dobrih priča koje nam je Miloš pričao, stvarno neverovatna energija, jedan strašno pozitivan i kulturan čovek i stvarno moram kažem da sam puno uživao, tako da nemojte da propustite ovu našu epizodu sa Milošem, tako da uživajte, pogledajte ovaj podcast i što bih ja rekao, uživajte. Naravno, nemojte zaboraviti da umete subscribe, što bih ja rekao, vas ništa ne košta, a nama to mnogo znači. Tako da, Miloš Urošević. Idemo! Da, nema šanse da opstaneš. Znam, to je kao priča sa jabukama. Gajiš jabuke i onda ti dođe Rus i otkupiti za ono, kilogram za 3 dinara ili za 30 dinara. Šta radiš tim? Ne, prvo treba da obereš, a onda da ih složiš. Pa sve onda tako kvalitet, u Srbiji, pa sve je marginalizovano, znaš. Mislim da je to svuda tako. Pa dobro, kako ti kažem, nije. Znaš, mislim, okej, okay, ajde, ako ti uzmeš sad, zavisi šta porediš, ako kažeš, aha, cena cigara je u Nemačkoj ili u Norveškoj toliko, cena rada toliko, možeš da kažeš, ajde, donekle je svuda isto. Ali ništa se ne radi u Norveškoj, se radi neki drugi poslovi. Pa dobro, da, ali hoću ti kažem, kaž, samo kao poredim. Kad si posljednji put imao norveški sir? Da. Kreneš od toga, znaš, nikad zapravo. Ne znam ni da li Norvežani pravi sir. Pa da, ja mislim da oni žive, mislim, od ribe i od nafte i to je to. Verovatno bi bio odvratan. Pa meni je sve tamo. Pa mislim, njihovu hranu, gledao sam ove neke specijale sa pravljanjem hrane, zamisliti sendvič u koji oni stave piletinu, ribu, soja sos i ne znam, sir, kačkavalj. Ka, brate, ja ne znam, ja sam bio tamo i meni je sve tamo poprilično hladno, bezukusno, znaš, ali na sve mislim. Znači, jedino što mi je lepo, lepa je priroda. Znaš, ono, eto, to jedino što mogu da kažem i ta njihova arhitektura, to mi je nešto što stvarno mi je lepo. Ali generalno ovo ostalo, kažem ti, dobro vidi, žene znaju da budu lepe Norvežanke. Do 20 godina. No, dobro, do 20. Mislim, znaš, ja sad iz perspektive nekoga koji ima 46, ne bi bilo čak ni dobro da pričam o tome, ali kad odeš u Norvešku sa 23... Jeste, slažem se, znaš, ali meni sve te Skandinavke su lepe kad su mlade, posle toga... Onda se pretvore u Helgu. Pa da, ono, Pegije i ostale varijante, znaš, ne znam kako je, odakle nikne to, vrat, ovo se tvoje sluške. Posle toga moraš da... Ili moram da ih stavim? Ne moraš, možeš i da ih okačiš ovde, kako god hoćeš. Neka ih tu, da ih gledam. Da ih gledam, da. Za svaki slučaj možeš da se predomiš. Čekaj da čujem šta se čuje uopšte. Pa čuje se u suštini... Da. Ma, odlično je ovako. Da, da, dobro, ja to kažem ljudima, zato što, ono, nekako, ja sam u nekim navratima, pogotovo kad se smijem, preglasan, i onda mi je ovo super, znaš, kao, da sam sebi imam, ono, auto utišavanje i tako dalje, tako da ljudi koji, ono, znaš, ono, to mi je otprilike to. Dobro, ja ću sad da lupim klapu, čao se! Zvanično. Možemo, počnemo. Možemo. Bokserskim pozdravom. Mada se ovo motociklisti se tako pozdravi jednostavnije.
Pa da, možda kultura zbog onih rukavica. Pa moraju skidati. Rukavice, da, imamo rukavice, sad bi trebao u stvari džentlmenski je skineš rukavicu, se rukuješ ovako je, kao da si matori. Nije, meni ovaj, nije zbog korone ili ne znam zbog čega, nego nekako sad kad bi ja mlatio ovde oko mikrofona, ne, mi je, okay, ovako okay, mi je, znaš, ono kao, a nekako kad gledam podcaste mi je bez veze kao, čao. Znaš, nekako, ne znam, ono, nemam pojma. Ja bih volio da upoznam čoveka koji je smislio da se pozdravljamo laktovima. Da. Znaš, to bi, ja bih volio da upoznam tog čoveka. Znaš, znaš koji, znaš kao, pazi, ti znaš šta znači kad ti ovako pokažu lakto, ti znaš, sad se pozdravljamo kao ovako. Ovako, da. Kao, još možda, ti pale ova ruka samo. Da, kao, možda ne provali, znaš, koji se pozdravimo? Kao, matori, desi, matori, završen. Neverovatno, da. Socijalna distanca. A kako sad, na primjer, ti u emisiji, dobro, tebi gosti kada dolaze, onda kao ima rukovanje, ali kada je ono već sede, ili kako to funkcioniš? Konkretno na prvoj televiziji se stvarno vode mere, vodi se računa o tim zdravstvenim merama koje propisuje i vlada Srbije i krizni štab, odnosno stručni štab. Struka i recimo kod nas gost kada sedi, on zaista sedi na nekoj udaljenosti od, pa možda nije dva tačno metra, ali od metar i po do dva metra smo udaljeni. Drugo, iskreno ti kažem, sad kad pogledaš brojke na onom zvaničnom sajtu COVID-a, ja se pitam koliko ljudi živi u Srbiji, jer ako treba da preleži 70% koronu, a tamo imaš, prvo imaš vakcinisane, pa onda imaš ljude koji su već preležali koronu, pa imaš zaražene, čoveče, ja u jednom trenutku pomislim da u Srbiji žive na 30 miliona ljudi, a zvanična statistika kaže da nas maltene nema ni 8. Pa da, moj kum je demograf i on je meni baš juče poslao, 72 hiljade ljudi imao manje nego prošle godine. Pa dobro, da, demografija je užasna stvar kad sedneš da razmišljaš o tome. Pa mislim i kad pogledaš statističke podatke, to je jezivo. Znači šta je 72 hiljade ljudi? Mislim, nije nestalo, umrlo je, a više manje rođeno. Nije se rodilo. Mislim, znaš kako, ima tu, to je meni, i kada smo pričali o zdravstvenom sistemu, o penzijama, ja i kum, i onda je meni rekao, vidi, ti imaš baby boom generacije koje realno sada umiru. Znači, to je ono, 45-o, 55-o, to su te neke sad generacije, i te generacije su brojale do skoro 200.000 ljudi u generaciji se rodilo. A, na primjer, već moja generacija, ja sam 85-o, nas je već bilo 60. hiljada rođenih. Da. Jako smo mi bili u bivšoj Jugoslaviji rođeni, znači nismo rođeni posle 90-ih, znači rođeni smo u realnom miru, u nekoj blagostanju i tako dalje, tako da je već tada bilo manje rođenih, znaš, ono, nego, i onda sad pogleda kada je o meni pričao, kao sad zamisli da tebi 85-o treba da daje penziju onome koji je 45-o godište, znači... Ti sad vidiš šta je Pornhub uradio. da. I šta je porno industrija uradila? Da. Pa jeste. Možemo da se šalimo na taj račun, ali to je zapravo istina, znaš, jer ti danas, zamisli samo koliko ti vremena treba, ja imam klinca od 14 godina, znaš, ja sam uvijek kad pričam sa njim, ja ako sednem i kažem što ja ne bih volao da sam u njegovoj koži danas sa Instagramom, sa društvenim mrežama koji će za 5 godina, evo ti sad, Facebook je postao neka meta, ne znam ni ja, neke meta univerzum, ne znam ni šta je čovjek zamislio, znaš, to je to, toliko je daleko od mene, da ja u jednu trenutku pomislim, čovječe, koliko sam amator, i onda stane kažem, čekaj, vrijem 4-6 godine, uopšte nisam amator, ja sam bio u stvari u potpunom uzgonu, ja bi trebao da budem na nekom vrhu sad, i ja ne razumijem čovjeka šta priča uopšte. Pa da. Da, ne, mislim, jezivo je to naš, kako se zove, ali mislim da je to i do naše lenjosti. Pa lenjost, to ti pričam, evo, sve se uprostilo, da. Sve se pojednostavilo. A ne, danas... ne želimo uopšte da prihvatimo nove, brzo dolaze nove stvari, a mi ne želimo da ih prihvatimo i sve smo nekako nostalgični ka nečemu drugom. Ne možeš da ih starom. Prihvatiš. Pa i ne možeš da ih prihvatiš. Pa ne znam, znaš ono, ja na primjer imam TikTok i uživam u tome. Ma ja imam TikTok, da. Ali zamisli sad ja sad koji radim ovaj posao, da kačim i TikTok i Instagram i Facebook, ok, povezane su stvari i meni je to potpuno dobro. Jasno. Ti da. Okačiš na jedno i ono se samo šeruje na drugih pet. Da. Ali koja je poenta da istu stvar okačim na pet različitih formata? Da, nema poenta, da. Pritom, ti imaš pet formata, ja imam pet formata i još 300 milijardi ljudi, nema ih toliko naravno, da. Ovaj, karikiram, ima isto pet istih formata. Pa koja je poenta da okačim istu stvar na svih pet? Dobro, znaš kako, ja to više vidim formu. Evo, ja sam to baš i pričao. Znaš, kad sam ja bio klinac, ja sam odrastao na ulici. U smislu, meni je školsko dvorište bilo mesto gde ću da igram sport, gde ću da se družim, gde ću da muvam drugarice, šta god da ću da radim, to je bilo. I onda je moj otac mogao mene da
nauči kako da se ponašam tamo, zato što je to isto i on radio. Znači, nije se nešto mnogo promenilo u tih 30 godina, sem što se to u moje vreme pojavio prvi kompjuteri koji su bili komercijalni, koje svako mogo da kupi, pojavile su se CGI, ali to je tek bilo onako u povoju, ajde da kažemo, nije svako to mogo da ima i tako dalje i tako dalje. I on je mogao mene da pripremi za to šta će meni da se desi u školskom dvorištu kad me prebije drugar, kada dođe stariji pa mi je rekao je, slušaj, kada dođu stariji ideš im po vodu, ćutiš da ne bi dobio batine, gledaš da im se prilagodiš, da možeš s njima da igraš košarku, a ne da blejiš na terenu i da gledaš kako oni igraju košarku. Znači, sve je to mogao. Ali danas, kada evo ja imam ćerku 2,5 godine, ja danas ne mogu to da je učim jer ona... realno neće toliko vremena provoditi na polju, ali će mnogo vremena provoditi na društvenim mrežama. Tako da ja suštinski moram, barem ja tako gledam, da se, da budem u vremenu, da budem sa tim metaversima, sa, ne znam, bitcoinima, sa, da budem u tome, da učim o tome, da bi ja moju ćerku danas sutra, kada ona kaže, ćale, znaš, vidi ovaj NFT ili ne znam šta, kaže, ja kažem, aha, to trebaš tako, to trebaš tako, to trebaš tako. Moram da te razočaram. Da. Moram da te, već si izgubio tu bitku. Misliš, a? 100%. Nema šanse. Nema, a? Pa, za početak, evo, mogu da te pitam, koliko imaš polova kada pričamo o seksualnosti? Jel možeš da ih nabrojiš? Ne možeš. Ne, da. Ali nema teorije, nemoj ni da se trudiš, veruj mi. A moj sin ih zna. Ali ja ih ne znam. Mi smo u startu izgubili tu bitku. Dobro, možda si pravo. Jer jednostavno informisanost koju ti sad, evo ti sad radiš nešto što, zašto služi čitava televizija, ti upravo dokazuješ da ti ne treba, mislim, da. Neko od kolega će da me ubije posle ovoga, ali ti dokazuješ da ti ne trebaju 3 kamermana, ti dokazuješ da ti ne treba 2 tonca, ti dokazuješ da ti ne treba studio, ti dokazuješ da ti ne treba montažer, ti dokazuješ 1000 stvari. 1000 stvari ti upravo sad, ovog trenutka ti dokazuješ svojim radom ovde u ovom prostoru. Da. Shvataš? Da. Znači, svi oni ljudi koji tamo rade u onoj mojoj televiziji, u nekoj drugoj televiziji, kolege koje znam sa drugih televizija, oni sad trenutno gledaju tebe i razmišljaju, brate, ovaj nam krade hleb. E, to se dešava i sa decom. Ti jednostavno smo zakasnili sa nekim stvarima. Mm-hmm. I kasniš, ali ne zato što ti to želiš ili ne želiš, nego jednostavno te vreme pregazi u smislu da ti moraš da obezbediš nešto za svoju 2,5-godišnju ćerku i dok ti to obezbeđuješ, ona napreduje u onome što bi ti trebao posle da nadoknadiš, a to nije izvodljivo. Nije izvodljivo jer dok ti radiš, ona sedi i lista. I ona zna kako funkcioniše menu i zna kako funkcioniše settings, a ti kad sedneš, ti stisneš settings, pa onda čitaš, pa ako ti ga prebaci slučajno s engleskog na srpski, a ti gledaš ovako, pa kažeš, šta je narvučicps? Kako? Ne razumem. Ne razumem. Hvala im što su napravili settings na srpskom jeziku i na ćirilici. Vidi, to je ogroman uspeh. Zaista, kad neko napravi nešto na tvom maternjem jeziku, na tvom zvaničnom jeziku i potrudi se da to bude na ćirilici, to je za apsolutni respekt. Jeste. Ali vidi, to ne može da se postigne. Jednostavno ne može. Pa dobro, slažem se, znaš, ali trudim se da... Nije, vidi, potpuno si me ubedio da sam izgubio tu bitku, mislim, definitivno, ali, znaš... Možeš da se trudiš. E, to, mogu da se trudim i mogu da dođem do nekog nivoa, barem da joj objasnim, znaš, jer suštinski nasilje je nasilje. Ja sam bio kao klinac podvrnut vršnjačkom nasilju. Ma ne, to si u pravu potpuno, ali vidi, postulati lepog vaspitanja koji kreće iz kuće se ne menjuje ni danas. A to je, dobar dan, izvolite i doviđenja. Znaš, imaš tri osnovna pravila koja treba da ispoštuješ u nekoj, bilo kakvoj komunikaciji. Ali sve ostalo, život će sve jedno da te, evo ti, mislim, primjer ti je o to što si rekao, ćutiš, oni donosiš vodu, oni ti kažu, ti to uradiš. To se i danas dešava. Moj klinac ima 14 godina, još uvijek nije mutirao, nije mu glas mutirao. Njegovi ortaci kada se javljaju na telefon, ja pomislim da je čovjek od 40 godina. Ovo je moj dalje priča kao da ima 7. Kada se uključuje u neku od igara online, on automatski biva izbačen. Da. Zato što ljudi koji su u toj igrici, kada čuju glas, oni pomisle da on ima od 7 do 10 godina i ne žele sa njim da igraju igricu koja ima krvi, klanje, u kojoj su psovke. I on automatski dobije ban sa igrice. Ne pita ga niko koliko ima godina. Čak i da kaže koliko ima godina, to je potpuno besmisleno. On kaže, ja imam 14, ja bih mogao da igram ovu igricu. A njih to ne zanima, ti dečko zvučiš kao da imaš 7. Ćao, što bi rekli u klikerima, piškan si. Da. I nema rasprave više. Tako da hoću da ti kažem, ta ista pravila koja su važila na ulici, danas važe u tom nekom cyber prostoru i oni uče na isti način kao i mi. I dobro je truditi se, ne, ja nisam rekao da ti treba da odustaneš od toga, ja zato i imam profile na svim mogućim mrežama, neke koristim, neke ne koristim. Ako pogledaš moj TikTok, shvatit ćeš da imam 5 objava,
čisto da bi objavio nešto. Međutim, mene to više toliko i ne zanima, iskreno da ti kažem. Mm-hmm. Ja se već pojavljujem na ekranu, da. Pojavljujem se, znaš, i ovako, evo sad, u nekim podcastima, pojavljujem se u novinama. Da, dobro, ti si opšte poznata ličnost, mislim, nema tu... Pa, da. Znaš, koliko više moraš negde da znaš i da staviš granicu i da kažeš, ok, sad sam poznat, koliko poznat zapravo mogu da budem i koliko poznat zapravo želim da budem i na osnovu čega želim da budem poznat, znaš. Ako se skinem go, napravim špagu i zalepim se za pod, to će sigurno da postane viralno, ali ja nisam siguran da to želim da uradim. Pa dobro, ali vidi, znaš, viralno je postalo i ona tvoja, sad pominjali smo to. Da, vremenska prognoza. Vremenska prognoza koja nije, nisi se skinuo go, realno. Pa nisam se skinuo go, ali sam bio mokar do gole kože, mislim što. Znaš, kao posle sam se skinuo go. Ali pazi, sad kad sam radio ovaj, ne, digresija mala, ovaj, kad sam radio istraživanje vezano za tebe, znaš, bilo je neka kao brza forma gde ti izlači učiš neka pitanja i kao, znaš, i sad ne mislim da je neko bilo pitanje kao bez čega, da li tako nešto, bez čega nešto ne možeš i ti si rekao bez gaće, kao bez sam, ja nisam možda skapirao što si to rekao, mada se i meni par puta desilo da naravno iz nekog razloga, ovaj, da li je stomačni virus ili nešto, ja ostanem samo u farmerkama, ili ja, pantalone si rekao, da. I onda posle shvatim da si u nekom drugom intervju baš to napomenuo kako si u tom toj situaciji sve imao rezervno, ali samo gaćeni. Samo gaćeni sam, pa to je to. Znaš, kad dođeš u garderobu u televiziji i ti imaš, ja imam svoje funduse. Da. Mislim, to su pantalone koje, mislim, samo ja nosim realno ono što ja nosim dok radim emisiju. Da. Ja kad dođem u televiziju, ako se pocepam sada farmerke, ja dođem i kažem dajte mi moje pantalone, moje, firmine su, ali su aha. Moje. I oni aha, da znači to su firmine pantalone. Pa, mislim, vlasništvo je firme, ali ih samo ja nosim, za mene su kupljene. Mm-hmm. Imam svoje košulje, imam svoja odela, imam, znaš, i naravno neke stvari se dele među kolegama, ali generalno postoji neki određeni broj stvari koje su samo moje. Tako da ja mogu to da uzem, ali od svih stvari, imamo i čarape, i džempere, i jakne. Si promenila nešto? Ne, vidi, gaća nema. Nosiš u rancu uvek. Ne znam, možemo da proverimo, ali ako mi veruješ, mislim da imam jedne gaće. Što je najcrnije, evo sad ne, zato što sam ja razumeo da ta vremenska prognoza bila potpuno slučajna, u smislu nije niko planirao, zato što sam ja razumeo da taj oblak šetao i bio je fazon samo, ajmo sad, evo ga tu. Pa, fora je u tome što ljudi misle da je, znaš, ti kad pričam, mi stalno pričamo da je Srbija mala, Srbija mala, Srbija mala, i onda u stvari, znaš, u kojim razmerama pričamo sada. I onda i Beograd bi trebao da bude mali, međutim, u jednom trenutku ti shvatiš da, recimo, na Novom Beogradu pada kiša i to je ono sabilo, otprilike ekseri padaju i zakucavaju se, a na drugom kraju Beograda sija sunce i ljudi beru trešnje. Da. Znaš, kao, to su mene miri u podresu. Otprilike i ne vide da je na onoj strani oblak. I onda smo, pošto taj neki oblak je danima divljao iznad Beograda, onda smo seli ovaj Neša Lazarević, snimatelj, kolega moj i ja u kola, i krenuli smo da snimimo vremensku prognozu. I u tom trenutku, čoveče, to je neshvatljivo, naš razmer je, ispričat ću ti posle kako zapravo izgleda pravo nevreme, to sam doživio u Meksiku, ti shvatiš da se nadvio se neki crni oblak, izgleda kao smak sveta, počinju da padaju neke kapljice koje ti, kad ispružiš ruku ovako, maltene u milisekundi se napuni ovako, kao sad iz čaše, da. Kada bi sipao sebi u dlan. Međutim, šta je problem? To sam više puta pokušavao da objasnim. Ti kad uključiš, ne znam da li znaš, filmski trik, kada se snima kiša, kada se snima scena na kiši, oni ljudi zovu cisterne sa vodom i otvore vodu toliko da su glumci u sekundi mokri. Jer kiša se ne vidi kroz kameru. Isto kao i sneg manje više. Da, ne, objektiv na neki način uopšte, valjda zbog prelamanja svetla, sad to bi ja kao Galileo bivši trebao da objasnim, ali da ne trošimo vreme na to, jednostavno kamera ne prepoznaje to kišu zbog prelamanja svetla, pretpostavljam, kroz kapljice. I onda ta voda mora da bude prekomerno velika, velika da bi ti mogao da je uhvatiš kamerom. I onda sam rekao, čoveče, treba nam neki reper, treba nam nešto što će da pokaže koliko u stvari... Ja ću da bude reper. Da, i onda smo seli i onda sam rekao, čekaj, ako ja izađem sad napolje, ljudima će biti potpuno jasno koliko u stvari jako pada kiša. I Neša je rekao, da, ali vidi, znaš šta je problem? A to je realan problem. Isti snimatelj snima vremensku prognozu, pola sata kasnije idu u skupštinu da snima tadašnjeg predsjednika, premijera i tako dalje. Ne može mokar da ode, razumeš? Ne kaže, kako je? A i pritom snimatelj nema ono što ti imaš u studiju, kao? Između ostalo. Ali ajde, nema veze. Vidi, svi smo mi entuzijasti, ovaj posao i sam si primetio, ovaj čist entuzijazam. Znaš, mislim, nema tu priče. Sve moje kolege koje rade ovaj posao, rade ga naravno zbog novca, rade ga zbog egzistencije, ali je entuzijazam najveći deo ovog posla. Mm-hmm.
Veruj mi. I sad mi sedimo i on kaže, ali ja ne mogu da izađem. Ja kažem, dobro, vidi, pošto kiša pada pod određenim uglom, ajde da stanemo tako sa kolima, da ti ostaneš u kolima, otvoriš prozor, mislim, pokisnuće deo automobila, ali ti sad sa suvozačkog sedišta snimaš kroz prozor, a ja stojim 2 metra dalje i ti me imaš u nekom Amerikenu, otprilike do kolena, što je dovoljno. I on kaže, e, to je super ideja. I otvori prozor, ja izađem napolje, vidi, dok sam se namestio, ja sam već bio mokar. Pa da. Mislim. I kad sam krenuo da pričam, u jednom trenutku počinje da duva vetar. Tolikom jačinom i toliko pada kiša da ja ne moram da stavim ruku ovako da zaklonim usta, jer kao da neko uzme i sipati iz čaše vodu u usta dok ti pričaš. Da još duva vetar, kiša više ne pada vertikalno nego horizontalno. Da, ne možeš da izgovaraš rečenice uopšte. I onda je nastala ta legenda na ovoj vremenska prognoza, tadašnji direktor televizije, Dan Bates, me sreo na hodniku posle toga, čovjek je Teksašanin, inače, onak šmeker jedan iz Amerike koji je bio i u Vijetnamu i ostalo, da. Vidi se čovjek sa iskustvom, ne preterano zainteresovan za televiziju, postavljen je tu iz nekih drugih razloga, pošto je prijatelj ovaj, vlasnika, inače Fox televizije, ali nebitno je. Vidi da. Se da čovjek ima iskustva i on me sreće na hodniku i kaže, a mogli biste to češće da uradite? Ja ovako sad razmišljam, da li da mu kažem, vidi, nema problema, a moraš da mi obezbediš tu kišu, pošto realno u Srbiji ovako nevreme dođe jednom u, ne znam, da. Ako dođe jednom u 5 godina, da bude ovoliko ozbiljno i da bude toliko lokalno i da ja naletim u tom trenutku na to nevreme. Mislim, čekaj, desi se, znaš, kao ja pada grad u Čačku, ali kao da razdignem do Čačka dok pada grad. Da, da, da. Znači, nije realno da se to dobro. Da, da, rekao si mi da si pravu nevreme ne osetio u Meksiku. Imao sam tu sreću da radim smak sveta, da pratim smak sveta u Meksiku. Ovaj, i priča je malo duža, ali... Neka, imamo vremena, veruj mi, nemoj da brineš. Da, shvatit ćeš fenomenalna priča. Mi smo otišli u Čičenicu, Dejan Milovanović i ja, isto kolega snimatelj, i to je jedan onako već impozantan i fascinantan prostor gde je to sve sagrađeno, prvo zbog načina na koji su oni zidali svoje građevine i načina u smislu da su vodili računa gde sunce izlazi, gde sunce zalazi, kako se senke prelamaju. To im je dosta pomagalo da znaju koja je doba dana i kako će biti, kakav će biti dan i koliko, mislim, 1000 nekih stvari. Između ostalog su se igrali sa senkama, jer je na stepenicama se pojavljuje neka zmija, a to je u stvari senka koju baca određeno kamenje koje je postavljeno pored stepenika. I sad kad sunce zalazi u jednom trenutku, ti tačno vidiš kako se senka pomera, vidiš zmiju, koja je u stvari senka od kamenja, ali ta zmija ulazi u hram. Aha. Uje, potpuno je fascinantno. A onda imaš moment gde sad ti staneš i okreneš se ka drugom hramu i ovako pljesneš, i kad pljesneš, tvoj pljesak prvo odjekne tamo za sekundu, pa odjekne tamo za 2 sekunde, pa odjekne vamo za 5 sekundi, a onda tamo 5 kilometara dalje odjekne, čuješ svoj pucanje svoga, koji uopšte nije jak, čuješ ga negde iza šume, od nekog 5. hrama koji je 5 kilometara dalje. Uje. Znači, potpuno je neverovatno je urađeno. I u celoj toj gunguli, sad skupilo se naravno turista, mali milion, svi su došli, majansko proročanstvo kaže da tu je kraj sveta. Smak sveta dolazi tu, počinje odatle. Ne znam koliko hiljada ljudi tu ima, ogroman je prostor zaista. I u jednom momentu pojavljuju se neka 4 lika sa perjanicama, ja mislim sa perjanicama imaju po 5 metara visine, a oni sami imaju preko 2 sigurno. I nose, smećeš se, pirotski ćilim. Zapravo, ta majanska kultura ćilimarstva i ostalih njihovih šara poprilično podseća na pirot, na pirotsku šaru. I onako čudno je to sve, i vide se par nogica kako ide ispod tog nekog ćilima dole. I u jednom trenutku oni ovako svuku taj ćilim, pojavi se šaman, koji je 1,30 m. Kako su oni otkrili taj ćilim, u cijelom kompleksu je nastala tišina. Ali vidi, nisu se utišali ljudi. Utišale su se ptice, utišala se šuma. Ne, ja sam ostao zabezeknut. Znaš, kad jednostavno čovjek kao da je počneš da veruješ u neke stvari koje, znaš, do juče kao, ma šaman važi, a haki-paki, znaš, te gluposti. Međutim, on čovjek, kako su ga otkrili, to se sve utišalo. I on je ovako podigao ruke ka nebu i počeo da govori na majanskom i iznosi sad priča na majanskom o tome šta zapravo donosi smak sveta, odnosno kraj majanskog kalendara, i to su sad reči kao što je prosperitet, ljubav, nije kraj, nego početak. Vidi, on priča na majanskom. Ali ja sad tebi potpisujem da sam ja razumeo svaku reč koju on izgovorio. Ne znam kako.
To je potpuno nebitno i ne mogu ni da objasnim to, niti si trudim da ikome objasnim kako sam ja razumeo čovjeka koji priča majanski. I to je trajalo možda minut jedan, čoveč. I on sad završava i ja krećem ka njemu, naravno neki gorostas me zaustavlja i ja kažem čekajte, ja sad pričam na srpskom. Ja sam potpuno odsečen više njegovom da. Porukom i činjenicom da se to sve izdešavalo u tom trenutku dok sam ja bio tu. Ja kažem čekajte, ja moram da pričam sa šamanom. Ja sam iz Srbije, mi smo nebeski narod. I šaman odguruje čoveka i pokazuje rukom na mene da mu kažem. Ja sad krećem na srpskom, čovjek koji inače fikser naš bio u Meksiku, mm-hmm. čovjek koji nas je vodio kroz Meridu, grad Meridu, me vuče za rukav i kaže pričaš na srpskom, na engleskom pričamo nas dvojica, on mm-hmm. kaže pričaš na srpskom, niko te ne razume. I ja počinjem da se izvinjam sad, i počinjem da pričam na engleskom, on njemu prevodi, ja kažem, ja sam iz televizije koja radi u Srbiji, prva srpska televizija, i mi danas u pet popodne, odnosno po vašem vremenu, to je između 5 i 6, kod nas je to između 11 i 12, odnosno 23 i ponoći, imam uključenje. I mi Srbi za sebe volimo da kažemo da smo nebeski narod. Ja sam vašu poruku potpuno razumeo, ja sad na engleskom njemu kažem, pričali ste o prosperitetu, ponovim sve ono što je on izgovorio, ja kažem, ja bih volio da se vi uključite kod mene u emisiju i da ponovite tu poruku, taj minut i po koji ste izgovorili, ali tako kako ste ga sada pričali na majanskom, moj narod će to znati da ceni. I on je rekao, nema problema. I ovi su navukli čilim i on je otišao. I sad smo se mi, povukli smo se, otišli smo nazad, vratili se uveče, došli na vreme da se uključimo. Tu je meno 200 ekipa, ceo svet je došao, televizijski svet se sjatio tu u Čičenicu da radi ovaj, to uključenje oko smaka sveta. Inače, je jako bitno da znaš da u tim latinoameričkim zemljama ljudi koji se pojavljuju na ekranu imaju status polubožanstva, što je meni takođe bilo fascinantno. Čim vide kameru, potpuno se promeni njihova percepcija tebe i perspektiva kroz ugao iz kog te posmatraju. U smislu, ti sada u Srbiji da izađeš sa kamerom i da uradiš anketu, da pitaš neke ljude, da, 90%. Znaš u najboljim slučaju nećeš dobiti ništa. Tako je. A u Meksiku, vrlo konkretno, a posle sam saznao da je tako i u drugim latinoameričkim zemljama, ti kad izvadiš mikrofon i pitaš nekoga da li može da ti odgovori na pitanje, iza njega se napravi red. Svi hoće da ti odgovore na pitanje, jer je za njih izuzetna čast da se pojave na ekranu. Iako možda sebe nikad neće vidjeti, znaš. Da. Šta ima u grad, ima ženske, ima sve. Znači, možda se nikad ne pojave, a možda postanu i viralni. Ali njima je sama činjenica da ih pita neko nešto sa ekrana, sa televizije, za njih je to užasna čast. I to je dosta dobar način posmatranja stvari. Drugo, pitanja su uopšte mesto. Mislim, da. I, što znači da oni televiziju smatraju, kao da kažem, ne znam, ono, božanstvo neko. Da, bukvalno kao božanski trenutak, kao vremenska kapsula. I mnogo kao... veruju onda to što su im se govori na televiziju. Apsolutno. Što je ozbiljna manipulacija. Pa, ali okej, okay, ajde. Oružje za ozbiljnu manipulaciju da, i to se najbolje vidi u latinoameričkim zemljama, s obzirom da kod njih narkokarteli još uvek vode glavnu reč. Da. Tako da, znaš i sam, da ne širimo priču na tu stranu. Ali mi smo se sve namestili i u jednom momentu pojavljao se, ja sam se već uključivo u emisiju, uključio sam se u emisiju zapravo, pričam sa voditeljem, pričam sa gostima u studiju, objašnjam kako izgleda Čičenica, tu su neki kadrovi, pokrivalice da ljudi vide, isto ovo što sam sad tebi ispričao, i u tom momentu iza mene se vidim, ja osjećam, znaš kada osjećaš ponovo energiju i kako jednostavno raste energija na tom prostoru, i sad kako stojim sa mikrofonom, ovako gledam u kameru, u jednom momentu se ovako okrećem, pogledam levo desno od sebe, francuska televizija, japanska televizija, britanska, ne jedna, nego 3-4 komada, svi počinju da gledaju u mene, u stvari gledaju u taj prostor iza mene. I ja kažem, moment, samo jedan, samo da proverim nešto, i okrećem se ovako i vidim da ova četvorica donose čilim i nogice se pojavljuju ispod. Ja kažem, imaćete sada čast i privilegiju da vam se obrati jedini i poslednji šaman. Ovde na ovim prostorima. Ja sam ga zamolio, on je pristao s obzirom da su Srbi nebeski narod, da vam pošalje poruku i da objasni šta zapravo znači kraj kalendara. I sad, u jednom momentu on čovjek prilazi i ja njemu ponovo, pričam na srpskom za naše gledalce. Ja se okrećem ka njemu i ja kažem, razumećete mi ako pričam srpski, mislim, to je čist bezobrazluk u tom trenutku to svesno radim.
Ja kažem, razumećete mi ako pričam srpski, jer smo povezani preko neba. Mene zanima da izgovorite poruku mira, ljubavi, prosperiteta koju ste nam preneli pre nekih 3-4 sata ovde u Čičinici. Ja bih vas zamolio da to kažete i našim gledalcima, ljudima u Srbiji, siguran sam da će vas razumeti, ali na vašem jeziku. I dam mu mikrofon, jedan čovjek počinje da priča. Vidi. Čovječ. Znači, 200 kamera drugih televizija u tom trenutku uradi ovo. To je jedini i poslednji šaman koji priča o kraju sveta na majanskom za srpsku televiziju. Čovječ. Ne znam kako da ti objasnim. Tog trenutka, ja sam inače 1,76-1, tog trenutka imam 2,07. Da, ako da. Nije i 2,17. I raširene ruke. Pa, otprilike, lakše me preskočiti nego obići. I on čovjek, u tom trenutku, ja sad čujem ženu koja prevodi, ne znam kako se zove, u studiju je bila, ona je tu bila prevodilac za španski, jer su oni mislili da će da on pričati priča na nekom od tih jezika. Ona u stvari prevodi većinu tih jezika, portugalski, španski, i u jednom momentu ona kaže, pokušava da prevede i kaže, ja se zaista izvinjam, ali ovo je nemoguće prevesti, morat ćete stvarno da se potrudite da razumete, jer on zaista priča na majanskom. I vidi. To je trenutak koji... To znači da to mesto i cela ta atmosfera u suštini daje suštinu da ti možeš da sam prevedeš. Ne, znaš šta to znači? To znači da je poruka mira, ljubavi i prosperiteta zapravo zaista univerzalna stvar. Ako nekome želiš dobro i ako si usmeren energetski ka tome da nekome želiš dobro, taj neko će to da prepozna i da osjeti. Da, da, da. Da. I čak ne moraš ni da izgovoriš to. Znaš, ponekad je dovoljno da budeš u prostoriji sa čovekom kome želiš dobro i da taj neko počne da se osjeća bolje. I da ti bude zahvalan na tome. I ljudi su to prepoznali. Da, da, da. I to je sjajna stvar. Jezik je potpuno nebitan. Da. E, vidi, sad dolazimo do momenta... Čekaj samo 7 sekundu. Sad ćeš da nastaviš. Izvini. Ne, ovo sad što si rekao mi je neverovatno i sad ćeš da nastaviš tu priču zato što... Znam to, nego sam teo da kažem ovo što si rekao vezano da kada se nalaziš u prostoriji sa nekim ko ti šalje pozitivnu energiju, koja je stvarno pozitivna, ja to mogu da posvedočim evo sa ovih 49 snimljenih podcasta. Manje više, znači od tih 49 ja sam možda 15-ak znao pre nego što smo se snimali. Sve je ovako. Ja sam Goran, ja sam Miloš. I stvarno, najbolji podcaste koje sam snimio jesu ljudi koji su došli sa pozitivnom energijom ovde. Ima ih dosta, stvarno. Moram da priznam da sam imao stvarno neverovatnu sreću. Ili sam nekako pikirao ljude koji meni prijaju. Ne znam kako. Nisi pikirao ljude koji tebi prijaju, nego jednostavno su ljudi toko tebe prepoznali i žele ti dobro, žele ti uspeh. Da. U današnje vreme, kada ti neko želi uspeh, to treba da znaš da ceniš. I tog nekog stvarno zaista treba da poštuješ. Znaš, danas svi smo se udaljili. Yes. I nije to pitanje socijalne distancije, nije to pitanje COVID-19 i glupave korone ili ne znam čega. Udaljili smo se, jednostavno smo se udaljili. Mislim i da nije bilo korone, da si potpuno u pravu, da smo se generalno udaljili. Mi smo se udaljili mnogo pre korone. Pa, to na to i mislim, da. I danas svako gleda svoju guzicu. Znaš, nekada je postojao opšti interes i, znaš, i postoje i komunizam, i socijalizam, i šta god sad ti da izgovoriš tu, napisano je milijardu knjiga o tome, treba sedneš to da pročitaš pa da shvatiš, i kad pročitaš ideju o komunizmu, shvatiš da je ideja komunizma u stvari jako dobra, ali da nije nažalost primenjiva, jer da. Ne može da postoji jednakost u svetu. Tako je. Ne može. Jednostavno, neki ljudi rade više, neki ljudi rade manje. Kada bi to trebalo podeliti na jednako, jedan će sigurno da se žali. Da počnemo od toga. Pa ne, čoveče, pa biznisi bre propadaju kad se tvoje troje ljudi sastave zato što ne mogu da se dogovore oko nekih stvari. A gde je život? Da mi nastaviš za Meksiko. I sad dolazi taj interesantni deo. Mi se uključujemo, znači u Srbiji je to između 11 i ponoći, u Meksiku je to između 5 i 6. Nisam siguran da je ta vremenska razlika, neko će sada da gleda pa će kaže, apsolutno nije lupaš gluposti, ta razlika je 8 sati, ne znam kolika razlika, ali recimo da je to između 5 i 6. I Dejan Milovanović i ja se vraćamo u hotel i sedam u sobu, u tom trenutku to je recimo 15 do 12. Izvini što te prekidam, da samo vratim na ovo, da li je i kamerman osetio tu energiju tamo? A da, to je potpuno... Ta zemlja je toliko različita i toliko slična sa nama da ja ne bih mogao čak ni da ti... Mogli bi sat da provedemo pričajući o tome koliko su oni slični nama i koliko se razlikuju. Da, dobro. U isto vreme,
Znači, oni su porodični ljudi, okupljaju se svi oko ognjišta. To je, znaš, kao potpuno srpski fazon, a onda s druge strane imaju onaj crnogorski fazon, ne rade ništa. Ali to postoji objašnjenje za to. Tamo je preko leta, mi smo bili u zimu, čoveče, temperatura je 36. Uje. Leti, to stiže, ja ti potpisujem da to prelazi 50 stepeni. Dobro. Znači, to je moment gde ti kad pomisliš da se pomeriš, ti sad ovako sediš i kažeš, e, mogu bi nešto uraditi, ti počneš se znojiš. Još nisi ni ustao, ti nisi napravio pokret, ti samo sediš i razmišljaš kako mi nešto trebalo da uradiš i tvoj mozak kaže, a on će sad počne da radi, digni temperaturu i jedan put, daš, iz tebe curi sve. Da, da, i, vidi, potpuno realno više ma, je, pravu si, da. Veruj mi, bio sam. Znači, nenormalno je. Vlažnost vazduha u sred zime na 36 stepeni, kod njih je 95-96%. A leti ta... Ispričat ću ti to, da ne kvarim detalj. Ajde, ajde. Vraćamo se u hotel, da. 15 minuta do ponoći počinje da pada kiša. To nije kiša. To je ovako. Evo ovako. Evo ovako. Da. Hotel je koncipiran kao i većina tih građevina starijih ili nekih koji prate tradiciju Meksika. To je kvadrat... Kocka zapravo, sa rupom u sredini. U sredini je dvorište. U tom dvorištu postoji bazen, fontana i tako dalje. Tako da je neka vrsta palmi raste unutra. Mm-hmm. Voda pada, znači kad izađeš, terase su okrenute kao unutra. Ti izađeš i ovako vidiš ispred sebe kao da si u vodopadu. Gurneš ruku i tvoja ruka nestaje u vodi. Kad grmi, ono što ti misliš da si ovdje doživeo kao jaku grmljavinu i gromove, vidi, to je smešno. Tamo kad udari grom, ti ovako uradiš. Ko zemljotres, čoveče? Zemljotres je. Bukvalno je zemljotres. I ja sad ovako sedim, gledam ono, ulazim u sobu i sedim i razmišljam, gledam na sat, 10 do ponoći. Ulazi Dejan, seda pored mene i kaže, maturi, ja dobro da se izljubimo. Pritom on Bojica, možda ako bude gledao čovjek, ovo smeće se. Bojica sedimo u gaćama, jer je vruće, razumiješ, da, da. I pomene te kao došli se da se izljubimo na zvojicu u gaćama. Ja ovako sedim i ja kažem, pa ništa, se pozdravimo, maturi, hvala ti, bilo je zadovoljstvo, hajde se da. Tobom. Mislim, razmišljam da li da zovem ženu sad, imam klinca mnogo malog u tom trenutku, da li da zovem ženu. Da, znaš kao, sedim, razmišljam, vidi, minuta do ponoći. On je otišao u svoju sobu, ja sam ostao u svojoj sobi. U tom razmišljenju, minut do ponoći, kao da je neko uzeo, ali ne slavinu, pa za zavrće lagano. Nego prekidač. Nego on, da, on je našao poteznu slavinu. Samo, sve je stalo. Izašao na terasu, vode nema, bazen funkcioniše. Ja ako rekao, čovječe, šta je ovo? Da li je realno da se ovo događa? Prosto mi je žao što nije mi palo na pamet to da sam snimio. Ja sad ovo prepričam, ovo je moj doživljaj toga. Ja da sam to snimio, ljudi... ljudi to bi se uhvatilo na kameri pa, kao... nema šanse, ne bi verovali, ljudi ne veruju kad ti to ispričaš. Sutra dan mi zovemo, nalazimo se sa tim fikserom koji nas je vodio po Meridi i po tim okolnim mestima gde smo snimali priloge. Ja ga pitam, rekao, maturi, šta je ono prije sinoć, bilo ono nevreme. Ko je nevreme? Kažem, što si lud, bre, 15 minuta sastavilo, ja sam mislio da je stvarno smak sveta. On kaže, a, ona kiša. Ja kažem, da. Pa kaže, nama leti tako po 2 mjeseca sastavi. 2 mjeseca sastavi kiša, ovako, da. Kako živiš, čovječe? Pa da, kako odiš do prodavnice? Pa nije to, nego zamisli leto, 50 stepeni i padne ti kiša tako. I sastavi ti 2 mjeseca na svakih sat vremena, 2 sata ti padne tako, gomila vodurine. I onda kao, kolika je vlažnost vazduha? Ne znamo, vidiš da smo razvili škrgi, brate. Vidiš da dišemo i imamo plovke između prstiju. Znaš, kao, nemoguće, čovječe, kako živiš tu? I onda jedan kišobran tu ne može da pomogne. Bro. Kakav kišobran, vidi, tu ne pomaže ni zgrada. Mislim, staneš u zgradu, nivo vode na ulici, nema, znaš kao sad u Beogradu, jao, ne radi kanalizacija, nije otekla voda. Pa gde da otekne ta voda, čoveče, to je nemoguće. Nemoguće, nema gde da ode. Pritom je tamo suva zemlja, suva do zla boga. Pa ta zemlja ne može da popije tu količinu vode. Zamisli kanalizacijani sistem neki, koja je poenta. 10 tu skloniš, majke, nema šanse. Užas. I onda sam shvatio, u stvari, znaš, kao priča se da su Meksikanci lenji, znaš, i to ono, kao sombrero leži i ne pomera se. Gde da se pomeriš na 60 stepeni, majke ti? I još ti rokne kiše. I vlažnost vazduha 110%, što nije moguće, ali 110, da. Znaš, kao, da. Pa šta radite, ništa, sediš i čekaš sjestu, čekaš da sunce dodirne neko brdo i da zađe i da malo uđe u hladovinu da bi ti bilo šta uradio.
Pa ne, još ti pljunesne ta kiša, mislim. Što me dovodi opet do sličnosti sa našim ljudima. Ti sad kad pitaš našeg seljaka kad se zemlja obrađuje, pa nisu oni za džabe na polju u pet. I u osam ispred kafane i piju pivo. Pa ne mogu piju pivo u jedan kad je najtoplije, mogu da ga piju kad je prijatna temperatura. Tako je. Znači on od 5 do 8, on je već 3 sata bio na polju, rođače, to što si ti ustao u 10 i pružio ruke ovako i ustao i rekao što je lep dan danas, u onoj matori je sedeo već na traktoru, opeglo 12 hektara, seo, popio 3 piva i došao kući da dremne i da ruča. Posle ručka kad zađe sunce, zađe zvezda, tako on je, ponovo ide na polje. Na polje da. Tako da sličnosti su u svetu, hoću ti kažem, koliko smo slični sa njima, toliko smo i različni. Znaš s kim sam ja video veliku sličnost? Sa Ircima. Sličan humor, mentalitet je sličan, vole da piju. Znači, najviše sam se kroz šalu, znaš ono, kad ispričaš vic na engleskom, Engles te gleda ono kao... Znaš, ono, ne razume. Jedino ako je neki crni humor, onda on kao može da. Ali Irci, jer ono, kroz Crni krst dosta sam putovao i upoznavao tako ovaj, razne nacije, ali ovaj, ta fascinacija mi je ostala koliko smo slični sa Ircima, a toliko smo daleko od njih, kao, znaš, ono, nevjerovatno, znaš, to je isto vjerovatno i sa Meksikancima ili Latinoamerikancima. Iznenadio bi se sa sličnostima sa mnogo nacija u svetu, ali to je lepo, to samo znači da smo mi sposobni da se asimilujemo. Uf, da. A mi to inače radimo, znaš. Znaš i sam, verovatno. Već drugo koleno je neki Tom i tako pa, dalje. Ja se ne bi usudio da uradim da. Genetsku analizu sebe, jer kapiram da tu ima i vikinga. I onda što on kao baba ti spavala s Turcima, matori. Baba mi spavala i sa vikinzima, a baba je verovatno spavala sa indicima, tako da mislim, ne mogu više ni da razmišljamo. Ja sam se baš našalio, bio mi je ovaj, Srđan Olman ovde i sad smo pričali o tome kako je on ima kao neku foru u svom stand-upu, kako je on neki... neka Evropska unija ili ne znam sad, ono, ujedinjene nacije u sebi, znaš. Ja kažem, Buraz, ja znam sigurno da sam Turčin, brate. Crn sam, ono, poreklom sam Bujanovac, Vranje, brate, znači nema šanse da budem nešto drugo, brate, znaš. Ja se uvijek radujem, znaš, kad dođe letni period i onda od jakog sunca, znaš, kad provolim da imam malo crvenog, posi prirodno, znaš, kad sunce onako pa ti sprži glavu, pa ti kao prepoznaš crveni pigment i ako, dobro je, nisu samo tu. Znaš, ima malo i severa, to je lepo, onako rasterećuje. Da. Ali realno si u pravu, da. Ne, pa koga briga u ostalom? Kao fora, ja sam Beograđanin, a to što bi rekao tamo čukun čukun baba, brate. Ja svog sina vaspitavam da zna da je Srbin, da zna svoje poreklo, da zna da se prekrsti, da zna da je vere pravoslavne, da je tako rođen. I ovaj, poprilično smo ga definisali sa imenom, znaš, mislim, dečko se zove Vasilije. I možeš da ga povežeš sa hrišćanstvom. Tako je. Mislim, meni je to bitno, ne da imam nešto protiv muslimana, odmah se ogradim, jer danas kad izgovoriš ovako nešto, svi ljudi kažu, aha, evo ga, ne, imam prijatelja muslimana, mali milion, i stvarno, ma neću ni da pričam o tome, bez veze, što više objašnjaš, više se ukopavaš, tako je. Lokalizovali smo ga, to je poenta. Hteli smo da bude Srbin, odnosno da bude ovo područje i da se njegovo ime prepoznaje, tako da ja njega vaspitavam da zna odakle je, poreklo, šta je, a da li će on da bude budista sa 36? Tačno, tako. Znaš, njemu je koren, on će uvijek da zna da mu je koren u pravoslavlju i to je to. A i znaš šta, ja sam shvatio da, mislim, tek posle 30. godine, nažalost, sam shvatio, do tada sam se, ajde da malo da busao kako sve sam to ja uradio, ovo što sam ja, to sam ja i tako dalje, i onda posle 30. shvatiš da to nema veze, da to što si ti uradio svojih 30 godina, to je nekih 15 do 20%. Sve ostalo, nisi ti ništa uradio. Znači, ono, početak roditelji, babe, dede, pa onda okolnosti, situacije, ratovi, drugari iz škole, pa ne znam, kod mene Crveni krst, pa ne znam, sve te neke stvari i te kako utiču na tebe i ti shvatiš da sve to što si ti prepisivo sebi, niđe veze. Lepo je to što si izgovorio, zato što imam dosta kolega koji su, imaš ljudi koji su u televiziji, koji su na ekranu i koji su u fazonu, ja sam zvezda i ja sam ovo sve sam napravio. I onda staneš i, ono što sam ti malo pre rekao, staneš i ovako pogledaš ga i onda kažeš, čekaj materi. Prvo, neko je morao da te snimi. Taj kader je morao da bude dobar. Taj moment koji si ti uradio je neko morao da uhvati. Tačno tako. Taj moment je morao da bude dobar. I onda je taj moment neko morao da izmontira. Onda je taj moment morao neko da ofarba nekom bojom da to izgleda drugačije, pa da se ubaci muzika. Pa onda imaš 10 ljudi koji su ti pomagali da napišeš tekst
uslovno rečeno, da ga ispeglaju, da zvuči ovako, da ne budeš previše vulgaran, da ne budeš previše na ivici, da ne budeš previše opušten, da ne budeš ni previše zategnut, pa onda imaš ljude u režiji, pa onda imaš vozača koji te odvezu, dovezu, pa onda, čoveče, to je ozbiljan tim ljudi. Dobro. Znaš, iza svakog uspešnog čovjeka stoji uspešna žena, iza svakog uspešnog čovjeka iz medija stoji ozbiljan tim ljudi. Jeste. Ali ne ozbiljan, preozbiljan. I brojčano, i entuzijazmom, i pameću, i razmišljenjem, i hvala svim tim ljudima što postoje. Ja to govorim u svoje ime, neko drugi će reći ne, to sam ja sam. Nisi rođače sam. Ma ne, ja se, mislim, vidi, evo, upravo sam to sad izgovorio, zato što, znaš, nikako ja ne bi mogao da vodim ovakav život da se nisam milion puta posvađao sa Kevom, da se nisam milion puta posvađao s tatom, ne bi bio ovakav, znaš, ne bi ništa mogao da uradim bez bilo kog čoveka u svom okruženju, zato što je svako, evo, pa čak i ovaj naš mali razgovor od sat, dva, koliko će da traje, nebitno, će tebe, bare mene, će da promeni. Znaš, eto, sad sam saznao neke nove informacije, pričat ćemo o tome, jer ja mislim da je Galileo kao format tebi verovatno dao ogromnu širinu u bilo kom segmentu znanja, što bi rekao Ranulf Gutović, ne znaš što sam ovo ispričao, znaš, da, kao neko će trebati, znaš, tako da, eto, ali ajde da se ostanemo na ovome, sad smo se uhvatili vaspitanja. I baš bih volao da mi ispričaš kako ti doživljavaš, a je taj neki, sad si ispričao, poslovni segment tvog sazrevanja, svega toga. Ali kako sagledavaš taj deo vaspitanja? Koja se muzika slušala u kući? Eto, ceo taj neki korpus svega toga baš me interesuje. Šta je tebe uopšte i dovelo u toga da budeš, da uđeš u novinarstvo? Aj, sad sam postao brdo pitanja, ali eto, krenio kronologijom. Ne znam. Ne znaš, a? Ne znam. Moja majka nije zainteresovana za televiziju u smislu pojavljivanja, u smislu gledanja, da. Otac jeste radio u televiziji, ali kao potpuno deseta stvar. Čovjek je bio u obezbeđenju, mislim, radio je kao direktor obezbeđenja. Ni to najmanja stvar, nebitno je. Da. Svi ti ljudi koji rade u obezbeđenju, u tom trenutku kada je on radio, su disali kao jedan. Tako da, nebitna je pozicija u tom smislu, tih godina, sada ne znam kako i ne ulazim u to. Kako sam ja tu dospeo, nemam pojma. Ono što znam je da, vrlo konkretno, na televiziju sam došao tako što je moj otac umro, Božidar Pavlović, tada je prijatelj kuće i čovjek, i on je čovjek pokojan. To su bile užasno komplikovane godine. Plata je kasnila 7. Ko je to godine? 95. Aha, aha. 95. 96. 97. i tako. Dobro, taj period, da, tu, taj ratne period. Godine je to. Plata je kasnila 7 meseci, penzija je kasnila 9 meseci. Jednostavno, mi kao porodica, odnosno moja majka, ja smo se baš našli u nekom škripcu. Nismo mogli da sastavimo kraj sa krajem. Bilo je užasno komplikovano. Ja sam tad upisao ekonomski fakultet i morao sam da se dovijem na svakakve načine da radim 1001 posao pored fakulteta koji sam na kraju i zapostavio, između ostalog, da bi mogao da preživim. Takav je život. Šta sad da radim? Ne kukam. Da. Ja sam zadovoljan svojim životom, mislim da znaš. Mislim, i to te donekle i izgradilo. Ne, apsolutno. Samo hoću da ti kažem da nije žaljenje. Ovo je prosto samo priča o mom životu, nekom koji sam... Tako je. Kako je tekao. I Božidar Pavlović se tu nađe, okrene, naravno, kućni telefon i kaže, ajde da probam da zaposlim Miloša na trećem kanalu tada. Da, ali vidi, ja sam, mislim, tada... iskreno, evo, izvim što te prekidam, ali mene, na primer, evo sad, da neko pita, hoćeš li na nacionalnu, ono, na RTS 1, na treći kanal, ili na treći kanal, ili na Studio B, ili na Art, ja bih rekao Studio B, Art, ili treći kanal. Treći kanal, naravno. To su, to je srećna okolnost, ali hoću da ti kažem, u tom trenutku ne radim ja nikakav posao sad na ekranu. Čovječe, ja sam skupljao kablove, kad se sve završi, namotavo, stavljao na kolutove, mikrofone stavljao u ćošak, odlazio prevezivo montaže, odlazio u režiju, prebacivo kablo. Mislim, razumeš, neki jasno. Posao nekoga ko treba samo da preživi. Ja nemam znanje, ja nemam tehničku školu. Čovječe, ja sam završio 14. Beogradsku gimnaziju. Razumeš? Mislim, gimnazija daje široko obrazovanje. Hvala gimnazijskom obrazovanju, jer sam znao nešto i o kablovima. Znaš, nisam išao u tehničku školu. Ali hoću ti kažem, nemam bre blage veze sa tim. Ali sam se zatekao zahvaljujući dobroti i prijateljstvu jednog čoveka. Vremenom ja počinjem da napredujem tako što, u stvari, montažer koji je tada radio, nebitno ime, ali hvala mu u svakom slučaju, koji hoće da ode, njemu je smena recimo do ponoći, on bi hteo da ode u 11. Jer realno sad kad sagledamo situaciju, od 11 do ponoći nema mnogo posla.
I ovaj, tada dolaze sportisti. Mhm. I Višković, znaš Viškovića, da. Višković je tada radio na Trećem kanalu i mene taj montažer u svakom slučaju obuči da radim na jednoj najosnovnijoj montažnoj jedinici gde su dve mašine direktno povezane i postoji šest dugmića, to je osnovno i onda sledi uputstvo koje sam ja naravno zapisao na papiru da dok ne naučim, a to je ne ide glava na glavu, ne ide švenk na švenk, kapiraš šta hoću ti kažem, ne ide krupno na krupno, da. Ne ide ovo na ovo, ne ide na ovo na ovo, sve je to zapisano, ovo klikneš ovde, ovo klikneš ovde, ovde klikneš ovo sve, a ovde se trimuje ovo, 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 to je, vidi, to je ultra kratak kurs. Montaže. Da, da, da. Znači, to je kurs od 10 minuta, napisan na parčetu papira koje se tu zateklo i nekom hemijskom olovkom. I on čovjek ustane i odlazi. I kaže, meni snaći ćeš se. Ulazi Višković. Viško, hvala ti burazeru na strpljenju, nikad ti to neću zaboraviti. Evo, obećavam, šta god ti treba u životu, zovi me i ja ću da ti izađem u susret. Sustra, da. No, on je čovjek seo pored mene. Zdravo, zdravo. Ti si novi montažer, ja kažem... Ne. A de, ja kažem, otišao je, ali rekao mi kako se montira, on je rekao, aha, dobro. Ubacili smo kasete i krenuli smo montiramo. Nešto što bi realno montažer izmontirao za 3 minuta. Da, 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 da. To je trajalo dobrih 30. Evo, dobar si čovječ. Ali vidi, to je prvi put u životu gde se Višković uključuje meni, pošto on čovjek je naredno inteligentan, da se ne lažemo. Apsolutno, da. I on sad sedi i on meni objašnjava, i pritom vidi papir i kaže, ne, ne, ovde, klikneš ovo, i nas dvojice zajedno zapravo izmontiramo moj prvi prilog sportski koji je išao. Sad, da ti ne pričam, to sad nedeljama prelazi, a onda sam počeo da radim na magnetoskopu u režiji, da puštam ono što je išlo na Trećem kanalu, pa kad je neka pauza za ručak ili kad ide pauza za ručak u smislu na Trećem kanalu s Simone muzičke, muzički intermeco, da je otprilike 15 minuta da, ide muzika. Muziku sam birao ja tako što sam ubacim ovde kasetu, namotao na početak, stavim 5 sekundi ranije, onda ovde stisnem play, onda otrčim do miksete, jedno pored drugo su tonska mikseta i video mikseta i onda uradim ovako. I pokrenem obe mašine, jednu ugasim, drugu pokrenem i u programu to ispada savršeno. I tako sam recimo 15 minuta ja bio VJ na Trećem kanalu. Ali zašto mi ovde je fascinantno? Zato što, ne znam sad, publika nam je različita, ali hoću da kažem, ja sad zamišljam situaciju nekog, eto na primjer, tvog sina koji ovako gleda i kaže čekaj, kaseta. Ajmo idemo dalje. E, pa to ti pričam, zato sam ti rekao, znaš, neke bitke su u startu izgubljene, nažalost, možemo da se trudimo, ali neke bitke su izgubljene samim tim što neko dete sad trenutno, ako bude gledao da ovaj tvoj podcast, reći o čemu je čovjek. Čovjek pričam, kakav neš ono... Šta je bre VJ? Znaš, ono kao, a Dušan Kaličanin u to vreme na Trećem kanalu stekao maltene svetsku slavu, zahvaljujući tehnomuzici i VJ-stvu, znaš, ne DJ-stvu, nego VJ-stvu. Da, da, da. Znaš, tako da, to je jedno vrlo, vrlo posebno iskustvo i hvala svim ljudima, naravno, na strpljenju. Viškovića sam izdvojio, hvala svim ljudima na Trećem kanalu, naravno. Božidaru Pavloviću i njegovoj porodici za prijateljstvo iskazano tokom godina, ali Viškoviću hvala na taj inicijalni, znaš, Iako ovako kad ga slušaš i kad ga upoznaš, delovo bi da čovjek nema strpljenja, ali u stvari on je verovatno... Mislim da je to stekao godinu. Mislim... Da svi godinama svi postajemo sve kraći sa živcima. Tad je imao strpljenja, ne znam. Pa dobro, on je bio tad mlađi, mislim. Pa, da. Apsolutno, ali shvatio je, znaš, vidi, da ti kažem nešto. Ljudi kad se zaposle danas na televiziji, oni misle da je to brz uspeh, znaš. Oni misle da žive u Meksiku. Da. I da su polubožanstva, znaš. Ne mogu ljudi da shvate da su ljudi. Malo pre sam ti rekao, da. Čoveče, nisi ti sam u tome, tu postoji bre ozbiljan tim ljudi i ti kad napraviš govnariju, jer ne postoji bolji naziv za to, kad napraviš sranje, ti si napraviš sranje ne sebi, ti si napraviš sranje iza tebe stoji čoveče niz od 50 ljudi, ti si svima napravio isti problem. Da, apsolutno. I svako od njih mora da objasni kako si ti došao do toga da napraviš problem, jer to je i njihova odgovornost. A brate, budeš zvezda preko zvezde. Razumeš, mislim, budi zvezda, nema problema, imaj milijardu lajkova, idi bre u Las Vegas, idi u Hollywood, potpisuj se, slikaj se sa golim ženama, koga, znaš, mislim, ima koga to zanima. Ali čovječe, mora, znaš, da ceniš onoga iza sebe koji tog trenutka stoji, gura ti dupe da izađeš, da tvoja glava izviri iznad svih ostalih. Jeste, i znaš šta ja isto mislim da ljudi danas ne shvataju, da je to proces. Da, evo, ja gledam sada, znači, evo, ja se već borim, mislim, imam YouTube kanal već skoro 2 godine,
prvi godinu dana ja sam imao 500 pratilaca. Znači, tek u drugoj godini sam ja počeo polako da to nešto na nešto ipak liči, pa koje su to promene od samog vizuelnog dela, pa do zvuka, pa sve sam ja to morao da učim. Znaš, i to je proces koji traje. Znaš, onda moje iskustvo u vođenju je olično. Znaš, znači, i to sam morao... Pa dobro, vidi, ja sam ispratio ovih tvojih 40 i nešto, što si, mislim, nećeš mi zameriti, ali moram iskreno ti kažem, ok, pogledao sam ko su ti bili gosti, jako je bitno, znaš. Da. Neki put treba razumeti ljudi kad neće sa nekim da sednu u studiju. Da. Ili ne žele da sednu posle nekog u istu stolicu, znaš. Ne pričam o rasnoj, verskoj i ostalo. Ne, jednostavno ne prijamu njegova voditeljska energija. Tako je. Ne energija voditelja, energija gosta. Da. A pogotovo voditelja. Sa nekim voditeljima jednostavno neki ljudi ne žele da rade. I ja to razumem. Ja kapiram i da se nekome ja ne dopadam. Apsolutno, da. I podržavam to. Zašto ja moram tebi da se dopadnem? I zašto ti meni moraš da se dopadneš? Ali ako mi dođeš u studio, dobit ćeš potpuno jednaki tretman. Da, da, i veliko poštovanje. Apsolutno. Pa to je moja kuća, čoveče. Ti kad uđeš u moj studio, to je moj studio. Da, da. Tog trenutka kad ja radim, to nije vlasništvo televizije. Čoveče, to je moj studio. Tako je. Tu sam ja gazda, tu ja odlučujem, tu ja postavljam pitanja, tu ti daješ odgovore. Mogu i da ti odgovorim na pitanja, ali to je moja dobra volja. Razumeš? Da, da. Ali to je moja kuća, čoveče. I ti tu, ako ja za tebe želim da se ti dobro osjećaš u mojoj kući. Apsolutno. I to je pravilo kojeg se ja držim evo od kad sam počeo da radim do dan danas. Svako ko uđe u moj studio kao gost dobit će potpuno isti tretman. I uopšte me ne zanima da li je sad ostavio metlu i kanticu ispred ulaza ili je došao kao iz vrha države i seo ispred nje. Ne zanima me. Pitanja su ista. Ako se dogovorimo da smo na vi smo, ako se dogovorimo da smo na ti smo, i to je skroz okej. Okay. Mm-hmm. Postavlja se to pitanje, jer vidi, mnogo je smešno, znaš, ti sad kad sedneš i razmisliš, kažeš glumac, e, oni glumac, oni glumac, bo oni se znaju. Zašto? Da. Kako se oni tačno znaju? Istina je, mi se svi poznajemo, jer čovjek, pa kako ne znaš glumca, pojavlja se na ekranu, pa znaš za njega, čuo si za njega. Znaš, mislim, se vidi, sad trenutno toliko televizije ima ono na tržištu Srbije, mi se svi međusobno manje više poznajemo. Ali nemoj da zaboraviš da tebi sad dolaze mlađe generacije koje preuzimaju mesto na starijih ili počinju da rade neke svoje podcaste, neke svoje emisije, neke svoje kastove. Da. I ti sad, znaš, kao, znam ih, ali ih zapravo ne poznajem. Ja tog čoveka znam iz viđenja, znam ga po čuvenju, znam ga po nečemu što je uradio. Video sam ga, uhvatio sam ga u prolazu na ekranu. Ja osim imena i prezimena, a i to je upitno, ja tu osobu ne znam, ne tako poznajem je. I druga stvar što mislim da je isto jedan od ključnih stvari, na primjer, s kojima sam se ja merio, pošto sam poprilično neposredan i volim takav da budem, nekako ljudi, barem, i kao, pa on je gostovao kod tebe, ti njega znaš. Prijatelju, on je došao kod mene iz svojih razloga. Da li da sebe promoviše, da li mu se svidjela ta moja ideja, da li je svjestan toga da je danas dovesti gosta, ako si, imaš svoju produkciju, mnogo teško, pa je teo da izađe u susret, ali to ne znači da ćemo mi sad kad on izađe iz studija postati najbolji u ortaciji, ja njega mogu da pozovem za što ja hoću. Znači, ono, mogu da mu pošaljem poruku, e, možda možeš da mi središ nekog gosta, i to je sve što ja mogu da radim, i to ako on ima dobru volju da to uredi. Ali to ne znači da mi je on najbolji ortak, zato što je bio kod mene. Mislim. Da li dobiješ spisak ljudi koje možeš da pozoveš na ime tog nekog? Da. A to znači da ljudi žele dobro. Da. To ti pričam, to se nije izgubilo, znaš, nije se izgubila ta vera u dobrotu i ja sam izuzetno zahvalan zbog toga. Ja kao osoba sam zahvalan zbog toga. Da. Reci mi, ili gledaš podcaste? Pa kako kad, neki gledam, neki ne gledam, neki su mi dosadni, neki nisu, zavisi od kojim podcastom. Ali u suštini stekao si kulturu te forme. Kako vidiš uopšte taj format? I kako uopšte vidiš televiziju, evo sad smo rekli da je ova, na primjer, ova priča poprilično u usponu, da, evo, ja iskreno ti kažem, mislim da sigurno 5 godina ne gledam televizor, sem ako trebam da uhvatim neku seriju, pošto sam veliki. U stvari gledaš televizor. Gledaš televiziju, gledaš televizor. Dobro, da, ali hoću kažem kanale, znaš, ako hoću da uhvatim Ubice, hoću da uhvatim neku domaću seriju, pošto sam veliki ljubitelj toga, onda znam tačno kada palim televizor. Inače, televizor mi služi za YouTube, Netflix i to. Ne, nisi me razumeo, kada gledaš televizor. Da. Koristim ga kao aparat. Da. Ne taj televizor. Čoveče, koristiš mobilni telefon. Gde gledaš YouTube? Da, dobro, na TV-u ili na kompjuteru ili na telefonu. Šta je to? Kompjuter monitor, šta je to? To je ekran. Da.
koliko to podsjeća na televizor? Pa isto. A je isto. 68. Da. Godine si imao ovolitski televizor, sam je bio crno-beli, danas imaš ovoliki ekran i samo je u koloru. I Full HD, i AMOLED, OLED, SinoLED, šta god, kako god da ga nazoveš, matori, to je televizor. Da. Mi svi nosimo televizore sa sobom, ti dalje imaš televizor, ti dalje gledaš u televizor, samo se zove telefon. Jer je neko smislio da će ti proda telefon bolje nego televizor. Zamisli da ti prodaju mobilni telefon. O, mobilni televizor. Televizor, da. Imamo najnoviji mobilni televizor za vas. Televizor, muka mi od televizora, ukinite televizor. I onda kao, evo ti telefon. Ali svi mi to gledamo. Neko će sad kaže, televizija gubi bitku. Ne može televizija da izgubi bitku, samo se preselili na drugi medij, čoveče. Znaš, to je YouTube. Poenta u tome da se ponudi više, da se ponudi drugačije. Svaka televizija ima određeni broj kanala i na te kanale ti imaš 24 sata. Ti u tih 24 sata možeš da smestiš, koliko? 24 sata. Sadržaja. I ne možeš da ponudiš. I sad, tako smo došli do onoga da možeš da vraćaš, pa možeš da biraš. Pa, to, znaš, to je sad se, to, koliko se širi, toliko se u stvari smanjuje i ti to sad dobiješ u nekom džepnom izdanju i dobiješ podcast gde je vrlo ciljeno. Ako želiš da gledaš Andriju Miloševića koji je urnebesan, znaš, ti uzmeš i ukucaš Andrija Milošević i izađe ti ovako spisak stvari gde možeš da vidiš Andriju Milošević. Pa hoćeš da vidiš Anđelku Prpić, ukucaš Anđelka Prpić i kao... Znaš kao, izađe Anđelka Prpić. I to je to. To je televizija po tvom izboru. I ništa drugo. I dalje je televizor. Znaš šta je fascinantno? Radio. A da. Radio je neprevaziđen medij. Neprevaziđen. To je medij koji ne može da umre. Oni pokušavaju da ga ubiju. To je medij koji ne može da umre. Pa, vraća se. On nikad nije ni odlazio. Pa da, ali, znaš kako, to ti kao kad sad kažeš, nisu otišle u gramofonske ploče ili... Ne, gramofonske ploče su nešto drugo. Radio kao radio ne može da ode. Ili imaš, nebitno je na kom si operateru, ili imaš muzičke kanale? Dobro, imam, da. Imaš. Znači, tebi televizor služi kao? Pa dobro, da, može da služi kao radio, da. Jel' tako? Znači, radio postoji. Dobro, ali vidi, kada radio najviše putuje, konzumiraš? Znaš da radio putuje beskonačno. Radio talas putuje beskonačno. Da. Bukvalno, ti sad emituješ radio talas i on ode u svemir i ne zaustavlja se. Šta je Galileo danas? Šalim se. Da, pa nije, to je to. Da, to je to. Da, radio talas putuje beskonačno. Da. Radio ne može da umre. Televizijski signal se ugasi negde. Znaš, negde prestane se emituje. Popneš se sad na lupam. Na pa, Tornik, na Zlatiboru i probaš da nađeš TV kanal i kažeš, pa znate, ali nama je tu antena, pa sad samo da vidimo da pojačamo signal, pa agregacija, pa znaš, da li će to, pa malo se zaledilo zato što je zima. Pa vrate, nema televizije tu. Nemoj da se ložiš, nema signala. Znate, tu puk da. Nosi poštu i meda, čuva stražu i nemoj bre da razmišljaš o tome. A radio signal, kratki, ultrakratki talas, dugi talas, vrate, pritisneš dugme, pustiš signal ovako i on, kao laser. I gde god da si, u jednom trenutku, ako imaš radio para, ti ga uhvatiš. Neverovatno. Radio ne može da umre. Da. Meni ova tema vezana za radio, baš volim da pričam o tome, zato što meni nekako deluje kao da, znači, kad ljudi kažu televizija izumire, ja uvek kažem, ni radio nije izumro i niti će da izumre, zato što, mislim, ja barem ne mogu da konzumiram radio tako što ću da upalim televizor i da se ga pustim. Ali ono gde mogu da ga konzumiram, to je u automobilu. Gde realno trošim barem sat i po vremena dnevno, generalno u Beogradu. Tako da, svrhu toga vidim. Druga stvar što podcast po meni je prvenstveno proistekao iz toga da bude radio koji ima određenu temu. Jer su podcasti u Americi krenuli tako što su bili usko stručni. Znači, nisu bili kao ovaj moj koji sad došao si ti, pa je bio, ne znam, neki sportista, pa je bio neki glumac, pa tako dalje, znači razne profesije. Ne, nego si ono, usko stručni, ekonomija, biznis, znaš. Dobro, ti ovdje vidi, naš... podcast je dobar, u tvom slučaju podcast je dobar zato što ljude možeš da upoznaš u nekom drugom okruženju, iz nekog drugog ugla, znaš. Ti da. Kad se pojaviš na ekranu, evo ja ti sad potpisujem, ovde si opušten, ali... Kad bi došao kod mene u studio, potpuno drugačije bi se ponašao. Da. Gotovo da mogu da ti potpišem to. Da, sigurno. To je 98%. Da. Kad dođeš kod mene, promeni ti se glas, sediš ispravno ko da sviraš klavir i odgovaraš ozbiljno na pitanja. Znaš, kao, možemo mi da se opustimo. Dešava se. Dešava se da čovjek koji želi maksimalno da bude stegnut na kraju, posle 10 minuta razgovora kaže, jebi ga, uživ u programu. Programu, da.
Znaš, ali vidi, do domaćina je. Ti, on primeti da je to rekao, ali ja iskuliram to i jednostavno da, to prođe kao sasvim normalna stvar. Dešava se, živi smo ljudi, svi grešimo. Drugo, opustio se, što je za mene dobar znak. Ja volim kad se ljudi opuste, jer ne da bih izvukao iz njih neku informaciju ili da bih iz njih izvukao nešto što će prodati to što, o čemu smo pričali, nego prosto želim da se, da se ljudi osjećaju ugodno kad dođu u moju kuću, u moj studio. Da, da, pa i meni je isto to, ja kažem, da li će podcast da bude gledan ili ne, ali meni je nekako glavni cilj to da ti sada kad si, izađeš iz ove prostorije kažeš, e, dobro sam se ispričao i bilo mi je prijatno, a nije me... Možda sam ja nekog i udavio, nije ni bitno. Ali hoću kažem, ono, stekao sam utisak o tome da je ovaj domaćin dobar. I to je to, znaš, ono, nekako mi je to prvenstvena stvar. Naravno da, da bi volao da mi podcast bude bolji, da bude ovaj, gledaniji i tako dalje, ali, znaš, nekako, sad se susrećem već sa tim da ono š, kakav utisak imam dok snimam, kada krenem da ga montiram, apsolutno nemam više taj utisak. Ne u smislu da, nego jednostavno drugačija je atmosfera. Znaš, sada sam ja u tome, a kad montiram, ja gledam dvoje ljudi koji pričaju i potpuno mi je druga energija, drugo sve, nekako drugačiji doživljaj. Znaš, ono, ne znam nekom, da li ti... U nekom trenutku shvatiš da si u stvari bio i dosadan. Ne ti, nego kao ja gledam iz svog ugla. Pa ne, ja ne volim sebe da gledam. Da. Vrlo retko pregledam materijal koji sam radio. Verovatno nisam jedini. Imaš poverenje u montažu. apsolutno. Ludno, da. Apsolutno. U sve ljudi sa kojima sarađujem je apsolutno poverenje i hvala im. Hvala da. Im na tome. Ali ja ne volim sebe da gledam zato što kad gledam sebe, ja radim isto što i ti. Gledam to s profesionalne strane. Gledam kao voditelj i onda gledam sve, vidim hiljadu mojih propusta. Načina koji sam seo, načina šta nisam uradio, šta je trebalo da uradim, šta sam mogao da uradim, šta sam mogao da promenim, šta nisam promenio i zašto nisi promenio i zašto nisi pitao čoveka. Očigledno pitanje, čoveč, udario ti je šamar, malte ne, ne bukvalno, ali znaš, kao opomenuo te svojom pričom, te skreće na tu stranu, a ti si otišao na potpuno desetu stranu. Kao, zašto nisi to uradio? Znaš, onda kao, pa dobro, dešava se. U tom trenutku to nije izgledalo tako meni uživo, međutim, kada pregledaš materijal, shvatiš da postoji neka širina. Naravno, ne možeš sve ni da ispuštuješ, neki put i prepoznaš šamar, ali jednostavno čoveče ne želim o tome da pričam. Da, da, da. Znaš, džabe si došao ako ćeš na tu temu da pričaš, jer to mene trenutno... A koliko, na primjer, imaš ono varijanti, ponavljaju ti se gosti, znaš, i sada, da li razmišljaš, na primjer, kad ti neko dođe prvi put, ej, ajde, neću da izboksujem sva pitanja, da sačekam, sigurno će mi doći ponovo, znaš... Pa nebitno je, zato što gosti koji ti dolaze, mislim, život teče dalje, znaš. Aha, misliš, dolaze namenski zbog nečega i onda je apsolutno, tema. Apsolutno, pa zoveš ih zbog neke teme, da li to sad, ako su ako strada u pitanju, nova ploča, nova kaseta, novi CD, nova serija, film, nova uloga, možeš da praviš poređenja, pa znaš, recimo, Baneta Trifunovića sam juče u emisiji, vrlo konkretno, u 150 minuta, čovjek u Madlenijanovu se pokreće ponovo veliki Gatsby predstava i sad on menja Ivana Bosilčića. Koje je logično pitanje? Jel pevaš? Da li pevaš u predstavi? Ivan Bosilčić odlično peva. Peva, da, da, da. Ja ne znam kako Bane Trifunović peva, znaš, ali logično pitanje je li ima pevanje u predstavi, jer ako ima burazeru, namučit ćeš se. Razumeš, jer ovaj čovjek ozbiljno peva i ima koncerte. A ti ne znam, drugo ako stvari... pevaš uz gitaru kod sebe kući, a treba da nadmašiš ovoga, vidi. A to je predstava u našu pozorištu. Naravno, Bane je shvatio zezanje, pa smo, znaš, napravili šalu i oni sam rekao kao, nema srećom jer to je teško nadmašiti. Da, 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 da. Pa dobro, i ovaj je imao ozbiljno iskustvo u teatru. Te, pa ne, brate, ne, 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 ne pričamo o tome. Prosto šala je namenska i dobro je kad ljudi prepoznaju, znaš, ne možeš uvijek da... ne postoji ni uvijek dobar moment za šalu, ali... I drugo se treba da vidiš i s kim smeš. Apsolutno, pa vidi, smeš sa svima da napraviš šalu ako znaš da napraviš šalu i ako, mislim, ako si umeren u svemu tome. Juče sam direktoru jedne osnovne škole u Beogradu dao čistu peticu iz javnog nastupa. I on se čovjek nasmijao. Čovjek je preozbiljan, direktor je osnovne škole. Ali ja sam mu rekao, evo, sada ćemo da usrećimo đake vaše osnovne škole, jer i vi razmišljajući ovako, i on je čovek, i deca tamo treba da ga vide kao čoveka, a ne kao nekoga ko će da izađe sa korbačem i da ih bičuje po dvorištu. Ja kažem, evo, na radost vaših đaka, odnosno đaka vaše škole, ja ću vama sada dati čistu peticu iz javnog nastupa. I on se čovek nasmeje od srca, mislim, bila je dobra šala. I shvatio je kao šalu, nije shvatio kao uvredu ili ne znam šta. Tako je. Vidi, ja sam njega cedio 10 minuta. Pitanjima.
I on je čovjek vrlo koncizno odgovarao, znao je o čemu priča, bio upućen. Čovječe, to je petica. Da, da, znači, da. To je ispit. Kao što ja sam svako tebe ne ispituo. Neko će ovo da gleda i za meni. Ljudi to ne shvatili, ovo je zapravo ispit. Ovo je ispit na kojem ja sad odgovaram. Ja odgovaram za nešto što sam radio, za nešto što je moj život. I neki tvoji stavovi. Moji stavovi, ja sam odgovoran za njih. Trenutno me ti propituješ. Dobro, da ne bi ja izgubio ovaj, šta sam sve hteo da kažem, imamo još dve velike teme. Jedna je Galileo, a druga je kuvanje. Tako da to nam je još ostalo kao... ovaj, ne znam šta prvo, ajde prvo kuvanje. Pazi, pogledao sam tvoj story sa Zlatibora, gde otvaraš, u jednom se nalaze pršute i ne znam šta, u drugoj je neki kajmak. Pazi, znači, ljubitelj sam toga. Ali mnogo mi je bitno kada mi neko to... prezentuje sa uživanjem. Znaš, a ti si to uradio onako specifično, pošto te pratim na Instagramu i nekako odmah mi se to prijelo, odmah sam, pošto, hvala Bogu, imam tu sreću da mogu da koristim domaći kajmak i tako dalje, imam to ovaj, u opusu svoje porodice, ovaj, odmah sam uzao isti takvu plastiku, doduše manju, namazao par parčića hleba si kajmaku. Si gledao nekad Nenada Jezdića Glumca kako jede na ekranu? U gruji, brate, nešto. Da. Znači on čovjek sedne i uzme ako zalog i krene da jede ovako. Da li on stvarno tako jede ili je to filmski, da. Ali on uzme jako. Ja ovako gledam čovjeka i kako on krene da jede, ja ustajem i krećem ka frižideru. To je neverovatno, taj čovjek ima neku opčinjavajuću moć za mene u momentu kada jede. Specifičan način kako on uzima klopu i kako on žvaće i to jednostavno, evo ja sad pričam i znaš kao Bale, počinje mi curi kao daj brate neko meze iznesi, vidi kako čovjek jede, to je nemoguće. Imam takvog čovjeka u pravom životu, to je moj kum Filip, doduše sad ocelio se, otišao u Austriju da živi u Beču čovjek i nemamo više prilike da se toliko često družimo. Ali to je čovjek koji me naterao da jedem slaninu bez imalo, nije slanina, ona sapunjara. Aha. Čista mast, razumeš? Da, da, da. Neka trbušina, nije ona za vrat slanina, nego ona sa stomaka. I čovječe, to je belo. Pa stam, ja to ne mogu, da. To ne može se jede, razumeš? Mislim, može ako ti je život ugrožen, ali realno ne vidim pointu toga. On je čovjek došao kod mene kući i stavio u zamrzivač. Ej, kupio sam 500 grama slanine, ne možeš da veruješ kakve u papiru, i stavio u zamrzivač. Izvadio posle pola sata i uzao nož i kad krene da sečeš sa reckavim nožem dobiješ papilotnu takozvanu, zato što slanina koja se zamrzne, ona krene da se rola. Da, da, da. I pritom je reckava. Stvarno deluje kao papilotna. Naravno, neko mlađi će se pitati šta je papilotna. Da, da. Ona za vrkanje kose, kao da. Papilotna je inače plastična jedna napravica koja se stavlja na kosu da bi, to su žene ranije koristile. Da bi im kosa ostala kovrđava. Danas to rade frizeri. Da. I ima onaj kao figaro, ja mislim. Da, da. Ali uglavnom odu kod frizera za to. I on sedne, čovjek, vidi, on uzima nož, krene, seče, stavi usta, krene tako, ko Jezdić. Ja ovako sednem, čovjek, nema šans, daj. I jedem slaninu. Ne znam da li ja jedem nju ili jede ona mene, realno nisam siguran. Ma užas, ja sam jednom probao. Čovjek me naterao. Da. A sad ću ti otkrim jednu veliku tajnu, po pitanju kuvanja. Čovjek koji, čiju knjigu držiš, inače ovde Saša Mišić, je moj prijatelj, dobar prijatelj. Ja ga doživljam kao prijatelja, ne družimo se često, ali ja ga doživljam kao prijatelja. Radili smo zajedno kulinarski show koji se zove Moja mama kuva bolje tvoje. I ono što je fascinantno, mi smo snimili 72 epizode, ili 76, lagaću te. Ja u tom serijalu ništa ne kuvam. Ja ništa ne kuvam. Ja u tom serijalu nisam čak ni sekao ništa. Nisam radio ni pripremu. Ja sam u tom serijalu čovjek koji je u kuhinji i vodi program. Da. A ljudi su doživjeli da ja znam da kuvam. Ja ništa nisam skuvao. Pa shvataš? Da, da. Sva tvoja pitanja koja budu usmerena ka kuvanju su u stvari moji lični doživljaj kuvanja i način na koji to. Ja doživljam kuhinju kao privatno. Pa ja sam to više, tiče... ja sam zato i krenuo, izvinjam što te prekidam, baš sam to krenuo zato što je tvoj, baš ono što si ti rekao za Jezdić, znači kako on to jede, ja kada sam vidio taj story kako ti uživaš u hrani, ja sam shvatio da ti stvarno uživaš, ne? Yes. Ne mislim ja sad na tvoje kulinarske sposobnosti, da li ti držiš prste ovako, sečeš, znaš, ne.
nego baš to, pošto sam stvarno iz tog storija video da ti uživaš u hrani, i shvatio sam da i kroz neke intervjue pominješ i svoju kilažu i sve to. Da. Ja sam 100 puta izgovorio, pa nemam ja 100 kila zato što lepo pevam, nego zato što lepo jedem. Mislim, dakle, to je potpuno logično, čovječe, vidiš čoveka i jasno ti da jede. Mislim. A ja, na primjer, imam boljku slatkiša. Ja sa toga ne mogu nikako. Mislim, mogu da se skinem, ali to je ono na silu. Znači, bukvalno na silu. Znači, kako danas će ti doktor i reći, danas doktor, bilo koji doktor, opšte prakse, može ti nađe 1000 bolesti. Znači. Da. I sad, pravilo koje sam ja sebi uveo, to je da jedem prvo slatko, pa onda slano. I to je, verovatno će neko sada, ko profesionalno se time bavi, reći, a, pa to ti je insulinska intolerancija. Verovatno jeste. Ali mene to više ne zanima. I obre, hoću da pojedem slatko, pa slano. Da li to ima veze s insulinom ili nema? Nema veze, meni to tako prija. Da. Tako da ja jedem obrnuto i ljudi koji me znaju, sa kojima se družim, čak i kad odem na slavu, prvo iznesu kolače, znaš, jedna cijela sofra, znaš, sedi, znaš, svi jedu, jedu. Znaš, kao jedu meze, supu sarmu, a ja jedem kolače, sad, znaš, kao, što čovjek jede kolače, znaš, kao. A čekaj, kad njima dođu kolači, pa, a se osladiš. Što me podsjeća na jedan vic, nema si vice, glupi vic, ali mogu da ti ispričam. Dega. Vic je zašto majmun pije viski. Zašto? A baš i glupi vic. Mislim da skrenem odmah pažnju. Ja ne znam, vidi, Andrija Milošević je napravio kompletnu, ovaj, kako da kažem, kulturu glupih viceva koji su ekstremno... Da, ali on ih i dobro ispriča. Ne znam da ću ja ovaj dobro da ispričam, ali u svakom slučaju sedi čovjek u restoranu sa majmunom. I dolazi kelner i on kaže, daj za mene pivo, a za majmuna viski. I ovaj dođe, donese pivo, viski, i prođe neko vreme, a za mene pivo, za majmuna viski, sad sedi čovjek pored, zove kelner kešu i kaže, materi, zašto majmun pije viski? Kaže, veruj mi, ne znam. Počeo sam da radim ovde pre mesec dana, možda zna Mile. Mile je ovde već 6 godina, kelner, zove Mileta. Mile, zašto majmun pije viski? Kaže, ve, ne znam, brate, to čovjek godinama tu dolazi, majmun, stalno majmunu poručuje viski, on pije pivo, ode posle nekog vremena, kaže, možda zna šef sale, sale, dođu vam. Znaš zašto majmun pije viski? Kaže, ne znam. Ne znam, kaže, ja sam 20 godina ovde, kaže, taj majmun 20 godina dolazi i svaki dan on pije viski, ovaj pije pivo, ali vidi, ovaj, Mileva koja peva, ona je ovde 30 godina, možda, ja mislim, možda ona zna, i sad ovaj na kraju ustaje, odlazi kod Mileve, Mileva kao završi pesmu, završava pesmu, i ovaj na uvo, kaže, zašto majmun pije viski, onak, sad ne znam, i C-mol, znaš, kaže, zašto majmun pije viski? E, ovo je u rangu njega, vrate, znači, definitivno. To je to. A nešto sam očekivao? Očekivao sam fazu neka fora da ovaj popije jedno i drugo, ali dobro, ne veze. Odvukao si me na potpuno pogrešnu stranu. Ne veze. Ovaj, definitivno me interesuje ta tvoja obsesija hranom, kako se zove, i da li je to ritual za tebe? Ajde, baš, zato što baš sam teo da pričam sa tobom o tome, možda, eto, ajde, glupa tema, ali mene interesuje, zato što ja, na primjer, kada postavim sto i jedem, na primjer, sam, ja želim da sve imam tu pri ruci i onda krećem polako. Iseckam hleb. sve si tu pravo. Ja, znaš, ja za sebe ne mogu da kažem da sam gurman, zato što ne mogu sve da pojedem. Mm-hmm. Znaš, moja supruga je gurman. Te ona može da jede, ne znam, kornjaču, ajkulu, delfina, raka, školjku, može da pojede pragnje, može da pojede žirafu, u njoj je to sve interesantno da proba, znaš, aha. A ja sam u fazonu, žirafu bi verovatno preskočio. Znaš, bez obzira. Mislim, možda bi i probao na kraj krajeva, ali, znaš, kad kreneš da razmišljaš o žirafi, da li ima potrebe da jede žirafu? Ne, nema, realno. I koji deo žirafe bi bio naj, ono... Vrlo verovatno, to je baš upitno, znaš. Da ti ne upadne rog baš. Da. I ovaj, i sad onda sedim i onda sam imao priliku da se družim tako sa kuvarima, da. Ovaj, raznih i klasa i načina pripreme klope, i shvatio sam da ne mogu neke stvari da, jednostavno, neke stvari nemam ni želju da probam. Ponovo, napomenuću, dok mi život nije egzistencijalno ugrožen ishranom, onda bi svašta mogao da pojedem, naravno, pristao bi na to. Ali ovako nema potrebe da se jedu, recimo, škimbići. Bići. Da, nije isto. Ja, na primjer, ne volim pečenje, mislim, eto, iskreno. Vidi, ti kažem nešto. Sve, ali škimbić, kad uzmeš na kašiku, ako podigneš ga, on krene ovako da radi u razeru i pokušava ti pobegne sa kašike. A čekaj, a ove pihtije? Kako koje? Aha. Da, ima restorane gde prave pihtije, znaš, kao, u stvari, da. Dobro, tebi je ovo privatno, mogu da ti kažem, restoran Mornar, preko puta Doma omladine, ljudi, pihtije za preporuku. Da. Zato što ima
ono nisu pihtije, ono, u stvari meso. Mm-hmm. Meso u želeu, ali vrhunski. I oni od ozgo bace, ovaj, kako se zove, ale u tucenu papriku, malo ga još dosoliš, ovo možda pojedeš kilo. Posti ne bude dobro. Naravno, belog luka i sve ostalo, ali ono je samo meso. Stvarno, topla preporuka, ko hoće da proba mesnate pihtije, restoran mora. A čekaj, izvini, sad pominjali smo jezdića, sad sam se setio. Si gledao film 7.5? Kako ne? Pa... E, bro. Pa, to je to, ja ti kad kažem. Kad ono jede, brate, on je... ono, ljudska mas, brate, on se najao, buraz, ono kući još. Jel shvataš o čemu ti da, biće? Da, da, da. Tačno si rekao senu, pa da. Zato što si spomenuo pihtije. I on uzima, si ga vidio kako jede kako pihtije? Kako jede, da, da, da. Znači, ti sam vidiš čoveka koji jede pihtiju kao da, je, kao da su orasi sa medom. Da. I ovako sediš i razmišljaš, čoveče, jedu mi se pihtije. Ja ne jedem pihtije, bre, kako mi se jedu pihtije sad kad ja ne jedem pihtije? A jezić na ekranu mrma, sabija pihtije. Da, da, da. To je to, to je to. Imaš ljude koji te jednostavno navuku. A onda imaš ljude, ja sad si mi pitao za kuhinju i za rituali. Ja imam neki čudni rituali, ja brojim zaloge, u smislu. Meni mora se pogodi posljednji zaloga i ovoga, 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 ovoga i ovoga. Aha, aha. Znaš, kao, ako ima meso, mora da bude zaloga i mesa, mora da bude zaloga i hleba, mora da bude zaloga i salate. I dok to ne postignem, ovaj, kako se zove, ja jednostavno... Ili sipam, ili tako je, dosipam, dolivam i to se u stvari pretvori u neku alhemiju. Znaš, kao, malo ovoga, malo ovoga. I zato na kraju završiš sa 105 kilaža. Meni je isto jedna teška varijanta, ovaj, oči gladne. Znaš, pogotovo kad je nešto što mnogo volim, a to su uglavnom testenine. Ono, sve što je to nešto, pekara, žužu, onda makaroni, pa ne znam sad, špageti i tako dalje. Ja to, znači, ne znam, ono, do ovde, ali ja sipam još jer ne pazi, znam. Pazi, da ti kažem, što to ide u mom slučaju toliko daleko da sam istraživao, recimo, testenine, vrlo konkretno, pošto si sad to ispričao, da sam shvatio da postoje, način proizvodnje testenina je vrlo bitan i imaš testenine koje se provlače kroz obične cevi i imaš testenine koje se provlače kroz bakarne cevi. Te kroz bakarne cevi su skuplje, naravno, zato što prolaze kroz bakar, iako to nije zapravo tema, nije bitno, ali su skuplje zato što ih provlače kroz bakar. Ovo, to daje posebno, ali razlika je ogromna. Kada testenina prolazi, kad se prave špagete koje prolazi kroz bakar, bakar izaziva jednu posebnu hemijsku reakciju na samoj testenini, stvara veću hrapavost, što znači da sama testenina, vidim kako gledaš, pa, smešno mi je, veća hrapavost znači da zadržava više sosa na sebi. Što znači da sad recimo kad narolaš špagete, ove obične ti kad podigneš ono sa njih sve iscuri, a ove koje prođu kroz bakar kad na ono sve ostane. E sad da obrišem usta pošto dalje. Teško potiskujemo emocije. Tako je. E sad možemo da nastavimo da pričamo. Tako je. U svakom slučaju što se hrane tiče, ono što je kod mene karakteristično, to je da zavisi od toga na načina na koji je hrana pripremljena. Kad vidim da neko hranu sprema sa ljubavlju, ja to želim da probam. Znaš, imamo sad, petkom se u 150 minuta pojavljuje Bojan, mi ga zovemo Prokuvaj zbog njegovog Instagram naloga koji se zove Prokuvaj. Ako imate vremena, otiđite, pogledajte, čovjek je zaista profesionalac. I ti sad on pravi, recimo, sad taj neki Philly sandwich, Philadelphia sandwich, gde, u koji ide junetina. I on sad, čovječe, on to radi za vreme emisije. On hvata komad mesa, seče ga na žilijen, ali debljine 3 mm, i iz njega izdvaja svaku žilu. Ne, da li shvataš, ti gledaš čovjeka koji komad mesa tretira kao umetničko delo. Da. Kako da ne voliš to, čoveče, ti to želiš da jedeš posle toga. Nemoguće da ne želiš to da probaš. Razumem vegetarijance, vegance, to je stvar izbora ličnog, nema problema, ali ja nisam to, ja sam čoveče klasičan mesožder. I kad vidim da neko izdvaja žilicu iz mesa da bi to bilo ukusnije, pobogu, ja sam prvi u redu da to stanem da probam. I odlično je, samo da znaš. Da, da. Čak i ako bi bila ovaj žiraf. Pa kao, vidi, ako vidim da čovjek... Pa ne znam, ako moram da gledam kako ubija žirafu, možda bi preskočio. Ali ako, znaš, donese komad žirafa i kaže sad ću ti spremiti sendvič od žirafinog mesa, ja bih rekao, daj vrat, to ću probam. Ako ćeš tako da ga praviš kao Bojan, nema problema. Saša Mišić, Škembiće, na snimanju Moja mama kuva bolje od tvoje. Snimanje počinje u 9. Čovjek je došao u 6 i stavio škembiće da se kuvaju. E, znaš zašto? Pa zato što se škembići kuvaju 12 sati. Bili su za ručak gotovi negde popodne. Ali hoću ti kažem, čovjek, neko je rekao, hoću da jedem škembić. I on je rekao, napravit ću ti škembić. Došao je, nije u 6, on je u 6 počeo da kuva, on je došao u 5 da pripremi škembiće da bi kuvao u 6, da bi za ručak u 3 bili gotovi.
3, 4 popodne. Ne, on je meni neš ono megacar. Pa stvarno. Kako da ne probaš teškim biće? Pa probao sam ih i odlični su. Da. Ali, brate, džabe, to teškim biće pravi Saša Mišić, te ću da pojedem. Ali da odem na neko drugo mesto, kada vidim onog majstora mi praviš kim biće ovako. Ma daj, bre, pusti mi ti škim biće. Daj mi, bre, će vapet, šta tu možda pogrešiš? Znaš? Tako je, nema ti ništa. M si kupio meso, proturio si ga kroz onu tubu i kao, evo ti, kao, evo, desi će vapet, daj će vapet. Tako je, tako je. Dobro. E sad, sad me interesuje Galileo, meni to, obožavao sam to da gledam, neću da te lažem, ne zbog tebe. ali, šalo na stranu, stvarno je jedan projekat koji nismo ni imali pre, a mislim da ga ni sad ni nema. Kako da kažem, stvarno, po meni jedno otkrovljenje, jeste, ili tako, to jeste franšiza. Da, to je, da. Nemci su... Da. Interesuje me, ajde da mi ispričaš celu priču, mislim, otkud ti u tome, kako je ošte projekat došao. Fox televizija postaje prva televizija, dolazi Dejan Jocić i čovek jednostavno došao iz Nemačke. On je odrastao na formatu Galilea, odrastao u nekom smislu. I to je otprilike, u Nemačkoj je to Branko Kockica. Fazon. Znači, oni su imali tu emisiju, mi smo imali Branka Kockicu, oni su imali Galileo. I on je čovjek shvatio da je to dobra prilika i jednostavno je otkupio licencu za Galileo. To je priča koju ja znam. Pričam u svoje ime. Da. Šta je zaista pozadina, ne znam i ne zanima me. Ja sam izvukao bolji kraj cele te priče. I evo sad, kao što vidiš, ja vodim emisiju 150 minuta gde sam ozbiljan, nosim modelo, u stvari... I ovde se uzdržavam, inače, kad sednem da pričam sa ljudima, to uopšte ne izgleda tako. I ne uklapam se, mislim, jasno ti. Znaš, počev od naočara, pa preko sata da. Preko duksa, ja se stvarno ja ne želim da se uklopim ni u kakav kalup. Dobro, i zato i jeste jedinstven. Da, i to je ali to je užasan problem, i za televiziju užasan problem, jer ti sad, znaš kako voli da kaže moja direktorka programa, ona kaže, kad počinje emisija 150 minuta, mi svi uradimo oko... I stanemo da vidi ljudi šta ću da izgovorim. Jer tih prvih minut i pol uvoda koje ja pišem, i to je neki moja vizija, možda je nekome glupa, ali to je moja vizija vesti koje su tog dana izašle na nekom od portala. Da. I stvar je moje interpretacije. I pošto nisam klasičan u smislu tog pogleda, a volim da iskrivim malo sliku, jer kapiram da ljudi možda ne vide taj ugao, onda to... I čovjek je prepoznao taj moment kod mene i rekao, ti ćeš da vodiš Galileo. Aha. I dobio sam priliku... Znači nije bio nikakav casting, nego sam bilo, ti si taj. Ti si taj. Dečko, ti se nigde ne uklapaš. A čekaj, u tom trenutku šta si radio? Evo ti profil koji možeš da radiš 100% i možeš da pričaš gluposti koliko god hoćeš, jer sve što kažeš u Galileo se uklapa. Zašto? Zato što je moto emisije Galileo bio za sve koji imaju pitanje. I onda smo između ostalog, sad ti objasnim koliko to daleko ide, kad smo radili... promociju tog formata. Radili smo promociju televizije zapravo prve i sad svaka emisija ima svog voditelja i on se pojavljuje u skladu sa svojom emisijom. Kad je ozbiljno, on ima knjigu, kad je, ne znam, veselo, on drži mikrofon i sad šta staviti za Galilea? I onda smo mislili, ja sam rekao, daj mi bokserske rukavice. Aha, da. I onda sam okačio bokserske rukavice i onda su me pitali, brate, kakve to veze ima sa Galileom? Ja sam rekao, pa zato što je Galileo za sve koji imaju pitanje. Mhm. Znači, tvoje pitanje je zašto ja nosim rukavice? A to pitanje? To je emisija zato što je to za Galilea. I vrlo je jednostavno. Drugim rečima, što god da sam uradio tog trenutka, to bi bilo za Galileo. I svako pitanje, kako nastaju slušalice, kako rade slušalice, kako je nastalo ovo, da. Kako funkcioniše mikrofon, zašto se kabel pravi od ovoga, zašto je čaša providna. Svako pitanje koje postaviš je zapravo pitanje za tu emisiju i za ljude koji to rade. A styling? Styling, taj styling, to je mnogo smešno. Sad ću, pričam. Mislim, zato što je format emisije nije bio, a ti si uvijek bio u nekom modelu, ali tako? Jeste. Ja sam u modelu zato što je 105 kilo. I, znaš, ja sam onaj tip građe koji... A dobro, ne, slušaj me, ali ovo je jako bitno, shvatit ćeš, razumit ćeš me, pošto voliš testeninu. Znači, ja sam onaj tip građe koji kad me vidiš u kožnoj jakni, ti kažeš, koliki čovek. Znaš, a kad mi vidiš na plakaš, vidi onog debelog, brate, šta radi tamo. Znači, to je to. Ja kad obučem odelo, ja izgledam kao gospodin čovjek, fali mi taška maška, da. Ali, znaš, u odelo me nekako uobliči, ja u odelu izgledam kao da imam 91 kilogram, a kad bi se skinuo u majicu i šorc, ti bi shvatio da zapravo imam 110 kilograma. I ogromna je razlika.
I kad se pojavim na ekranu, ja, vidi, ja bi privatno nosio odela, ne zato što me smanjuju, nego zato što prijatno osjećam u njemu. Da, da. Ne bi nosio kravatu, ali sako i ta neka sportska elegancija, kako se to zove, meni to apsolutno odgovara. I jednostavno, to je moment koji ja mogu da iznesem i to je prepoznato i u emisiji Galileo i to smo iskoristili, smo tu vizuelnu varku, optičku varku, da ja u odelu izgledam dosta mršavije nego što zaista jesam. To je. E sad, poenta sa stylingom, vrlo konkretno u Galileo, je Galileo se emito 10 godina, za 10 godina mi nismo promenili odelo. imao sam dva para cipela, znaš. I sad, kad sam počeo da radim 150 minuta, onda sam zamolio ove kostimografe, odnosno ženu koja radi u garderobi, rekao sam, molim te, uzmi mi nešto šareno, ne mogu više tegi civu i crno da nosim, znači, dovde mi je. I zaista, ispoštovala me Mira i sve ostale devojke koje rade, žene koje rade u garderobi. Sada imam modela koja su tirkizno plava, sa zlatim da, crtama, bordo, sa memelirana, znaš, i tako dalje, ono, i košulje su šarene. Sad sam zapravo ja, na ekranu kada je styling u pitanju. Da, dobro. Reci mi, kako je tebi zvučalo tada? Nekako kada ti neko ponudi neki projekat, ponudili su ti ono, i 150 minuta, ali nebitno, ajde da se vežemo za Galilea, kad ti neko ponudi tako nešto, razmišljaš da li je ovo za mene? Pa, da. U stvari, prvi moment je da ne bude informativa. Mm-hmm. Ježim se od politike u smislu, znaš, ne možeš nikad kažeš ne bih to nikad radio. Na kraju, kad izgovoriš, to neću nikada raditi, na kraju tu završiš. Zato nikad nisam rekao, neću nikad se bavim politikom, da ne bi završio u politici, razumeš? Ali ako mogu da izbjegnem politiku, trudim se da je izbjegnem. Čak da. I u nekom ovakvom kolokvijalnom govoru, sad sa tom da me pitaš nešto o politički stav, vrlo rado ću da ga izbjegnem i neće čuti zapravo ništa od mene, jer me to stvarno ne zanima. I to su neke stvari na koje, ja sam ubeđen, normalan čovjek i ne može da utiče. Običan čovjek. Ne normalan, da se ogradi. Običan čovjek ne može da utiče. Koliko god postoji 100.000 eksperimenata koji to dokazuju i mogu i da ti navedem eksperiment, a to je da je puna čekaonica ljudi. Svi su glumci osim jedne žene. I na određeni vremenski period se čuje zvuk. Glumci svi ustanu u tom trenutku i sednu. Posle trećeg zvuka ustaje i žena koja ne zna zašto oni ustaju. Ali ne pita nikoga oko sebe zašto ustaje na zvuk, nego jednostavno počinje da ustaje. Umeđu vremenu, glumci jedan po jedan ulaze kao u kancelariju neku, to pretpostavljam da je doktor, i odlaze, izlaze napolje iz prostorije. U prostoriju ulaze drugi ljudi koji čekaju da uđu kod doktora, koji nisu glumci, nego su sada regularni ljudi. Ona žena koja je ustajala ne znajući zašto, sada prenosi to svoje saznanje na druge ljude. I svi na zvuk počinju da ustaju. I tu sad sedi 30 ljudi koji ustaje na zvuk i niko ne postavi ni jednog trenutka pitanje zašto smo ustali. I zašto ovo svira? Jer shvataš koliko daleko odlazi kolektivna svest. Tako je. A da ti ne pričam da isti eksperiment se radi sa majmunima sa bananom i efekat je potpuno isti. Da. Poražavajuće. Tako da o politici ne želim da razgovaram. Da, da. Nije da li dobra, nije da li loša. Pitaš, ne znam. Ne, apsolutno. Galileo kao format je prvo, eliminisali smo informativu, što je jako dobro. A drugo, dopalo mi se, evo, upravo ovo što sam ti sada rekao. To je emisija koja prepoznaje sve kao pitanje. I mene svašta nešto zanima. Znaš, ja bi sad za tebe imao 100 pitanja. I ovaj intervju bi vrlo lako mogo se pretvori u moj intervju tebe. Zašto si rešio kad si već imao gotov posao? Zašto si uradio to kad imaš malo dete? Zašto sebi oduzimaš vreme na ovaj način? Šta ti ovo donosi? A nemaš nikakvu zaradu, da? Nemaš nikakvu zaradu. Šta ti ovo donosi? Šta ti odnosi? Da li si svestan? Razumeš šta hoću ti kažem? Znači, mene zanima gomila stvari. Ja sam onaj lik koji sad da me ostaviš ovde 2 sata, ja bi ti verovatno otvorio ove slušalice. Da. Ne bih polomio. Znači, sjajan format za tebe. Apsolutno. Ja bi ove slušalice 100% probao da otvorim ili bi gledao kako su ih sastavili, jer me zanima šta je unutra. Jednostavno, taj format kao da je smišljen za nekoga kao što sam ja. Iako ja zapravo isto kao i kuvanje, ja ne radim eksperimente, ali mene to zanima. Ta vrsta saznanja me zanima. I za tih 10 godina koliko je išao Galileo, verujem i moji vidici su se toliko proširili da ja sam postao enciklopedija nepotrebnog znanja. Znaš, to je mnogo smešno. Znaš, te zove čovjek i kad ti kaže, zašto bomblajzna na Mercedesu ne radi, što je najcenije, znao sam odgovor na to pitanje, naravno, bomblajzna ne postoji, to sam izmislio, ali znaš šta hoću da ti kažem? Znaš, ono, kao, ne radi mi veš mašina, ja kažem, pa crklet je programator. Kaže, nije, sad sam probao raditi drugi program. Pa da, ali crklet je, ne znam, 6.
vezica koja je u stvari za ispiranje, to sad treba stigneš, skineš prelemiš i ona će da radi. Čovjek skine prelemi i ona stvarno radi. Kako znaš to? Pa zato što sam otvarao veš mašinu igrom slučaja i znam kako izgleda programator. Prosto jednostavno pronašao me format i to je to. Znači, a reci mi, ovaj, kako je taj format generalno rastao, ajde sad ja možda ću pogrešiti, ti ćeš me sad ispraviti, u jednom trenutku, to jest na početku su to bile samo njihove priče ili od uvek, svih 10 godina su bile interpretirane? Ti kad kupuješ taj format, kad kupuješ njihovu licencu, vrlo konkretno ti kupiš određeni broj epizoda. U određeni broj epizoda staja određeni broj priloga. I iz njihove arhive, koja je ogromna, jer oni postoje desetinama godina i emituju se u desetinama zemalja, i jednostavno Galileo u Nemačkoj je proizvodi produkcijski tim od 150 ljudi. U Srbiji su to radila 3 čoveka. Ivan Kleut, Marija Bašić, sada se preziva drugačije, udala se žena, i ja. I naravno montažeri, mislim opet da. Nekih 100 ljudi u nizu iza nas koji su pomagali da se to, snimatelji, montažeri i tako dalje. Ali 3 čoveka su radila pripremu materijala. E sad vidi, vraćam se na entuzijazam. Mi smo u roku od 3 meseca, od početka emitovanja Galilea u Srbiji, dostigli nivo entuzijazma da smo počeli da snimamo svoje priloge. E, pa to sam da šteo. I onda smo zvali Nemce i prezentovali im svoj rad i oni su rekli, no koliko vi ovo već dugo radite? O, brate, 3 meseca, šta me pitaš, vidiš od kada je licenca. I kao, da li mi možemo ove priloge da uvrstimo u Galileo? I oni su rekli, da, naravno, ako ih radite po standardu. Njih ne zanima, oni tebi prodaju određeni broj priloga i njima je bitno da se ispuni standard, to su Nemci. Ispuni se standard, ako se standard ispoštuje i ispuni, ti možeš da radiš po sopstvenom nahođenju. Pred kraj emitovanja, pošto je Galileo menjao kanale na kojima se emitovao se na prvoj, pa se emitovao na B92, još uvijek je na B92, da. Mislim da je još uvijek, da ga ima u nekim terminima, na prvoj, pred sam kraj, odnosno pred prelazak na B92, mi smo dostigli nivo gde smo 70% materijala proizvodili mi, a 30% puštali Nemce. Mene sad interesuje baš taj segment kada ste vi proizvodili, kada ste vi pravili verovatno ta ispitivanja i sve te neke stvarčice. Jednostavno je. Mislim, zato što meni to deluje zvuči... poprilično komplikovano. A u stvari je jednostavno. Sve što tebe zanima, zanima i Nemca. Sve što tebe zanima, zanima i Meksikanca, i Amerikanca, i Francuza, i Rusa, i Indica, i Pakistanca. To su potpuno ista pitanja. Galileo se ne bavi političkim pitanjima. Da, jasno. Iako imamo demografska pitanja, imamo politička pitanja u smislu kako šta su obaveze nekog predsednika određene zemlje, šta radi papa, šta radi... Imali smo prilog koji su radili Nemci, koje su obaveze i šta treba da radi papa, kako se treba ponašati kada je tu papa. I onda smo mi uhvatili i rekli, ok, mi nemamo ništa protiv pape, ali po Bogu kod nas je patrijarh. Kako ti u zemlji, pravoslavnoj zemlji gde ima katolika, ispoštovat ćemo naravno katolike, ali kako čovječe većinsko stanovništvo je pravoslavno, da. Mi nemamo patrijarha, to je potpuna glupost. E onda smo uhvatili pa smo na papu nadogradili, paralelno smo uradili priču sa patrijarhom i pomešali te dve stvari i predstavili dva vrhovna poglavara u svetu. Jedan je papa, a drugi je patrijarh, samo što smo iskoristili našeg. Da, da. Tako da o tome smo vodili računa da to bude, ali generalno iste stvari. Kad sam ti rekao kako radi mikrofon, kako se pravi, zašto je čaša providna, zašto voda je ovakva ili onakva, zašto krivi sliku, zašto ti kad s desne strane guraš ono izgleda kao da dolazi sa leve strane, to sve zanima ljude u sve. A reci mi pre nego što si krenuo da radiš taj Galileo, da li si postavio sebi takvo pitanje? Pa, mislim, kažem ti, rastavio biti slušalice. Znači, to je nešto što sam od uvek radio. Nije, znaš, jednostavno, možda ne novu stvar, ali ako nešto crkne, uvek me zanimalo da ja pogledam pre majstora. Šta je to? Znaš, ja imam Ilija, izvesni automehaničar, moj dobar prijatelj, sada već posle dugog niza godina, ja sam njega verovatno nervirao. Ja sam jedini čovjek koji ostaje u radionici kada on popravlja kola. Ali ne zato što hoću da mu ukradem zanata, nego zato što mene to zanima, čoveče. Mene zanima koji ćeš šraf da skineš, mene zanima kako to funkcioniš i zanima me šta radiš. Šta ćeš da zalemiš, šta ćeš da odlemiš, šta ćeš da zavariš, šta je puklo.
I onda, znaš, u jednom momentu nekoga, nekome to može da smeta. Znaš, to je ono, otprilike ti sad vodiš ovaj podcast, a ja stojim u ćošku i slušam vas. I sad, da li izbaciti čoveka koji stoji u ćošku i gleda nas? Ili ga ostaviti? Zavisi kakav si čovek. Aj, zavisi kakav je on čovek. Zavisi od toga da li se nameće ili jednostavno ga zanima samo kako to funkcioniše i onda ostavlja vama prostor za tvoj rad, za naš rad, ali jednostavno želi da vidi kako to izgleda uživo. Takvih ljudi imaš hiljade. Pa ne znam, znaš kako, iz mog ugla i evo ovog malog mog 37-godišnjeg iskustva životnog, mnogi ljudi pod izgovorom kao nema mi stojiš nad glavom i tako dalje, susretu sam se stvarno, ajde da dam digresiju, sa sjajnim ljudima koji su mi prenosili ogromno znanje, pogotovo u tom mom štamparskom delu, gde nisam imao pojma. Mislim, znaš, ono, mi smo imali kopirnice i to je to. Znaš, ono, ulazak u štamparski deo je nešto potpuno drugo, postoji škola za to. E, ja sam imao sreće da imam, da sam imao neke ljude koji su mi otvoreno davali znanje, ali imao sam i ljude koji to nisu. Znaš, i koji su različito tumačili. Zato ja kažem, ja mislim više da je to do čoveka koji je majstor ili koji je. Znaš, ono... Ne znam, znaš šta, to je ozbiljna glupost. Da. Ali ozbiljna glupost. To je priča Pepsi, Coca-Cola. Šta više voliš da piješ. Da. Znaš, između ostalog, to je jedan od eksperimenata koji je urađen hiljadu puta. Sipaću ti u pet čaša, pet različitih napitaka i daću ti, ako na njoj ne piše Coca-Cola, ogromna je verovatnoća da nećeš prepoznati šta piješ. Sipaću ti APA kolu unutra i popićeš i misliš da... Znaš šta ćeš da prepoznaš? Koktu, jer ima vrlo specifičan ukus. Ali sve kole koje su kole, ako su u nekom približnom sastavu, kažem ti, sipaću ti APA kolu koja se proizvodi u Apatinu, izdaću ti APA kolu, Coca-Cola i Pepsi, ti ćeš da probaš i rećeš, ma ovo je Coca-Cola. I verovatno ćeš u 99,5% slučajeva da pogrešiš. Čista je sreća da ćeš da pogodiš da je to što si probao baš to što si izgovorio. Brand se dobija tako što, evo, ovo što sad ovde piše, mi to sad pijemo, ali to ne mora da znači. Možda si sipao i sa česme. Tvoja srećna okolnost je da to stoji u ćošku iza nas i da ljudi mogu da vide da smo mi sipali vodu odatle. I realnost je da nemaš pojma šta piješ. Ako to nešto ne piše na čaši, može da bude šta god hoćeš. E, tako ti je priča i sa konkurencijom. Da, da, da. Znaš, ti sad kriješ od mene kao tvoj tajni sastojak za sendviče, rođače. Šta je danas tajna? Tajna na kraju krajeva ti si to ukrao od nekog drugog. I ako ga nisi ukrao, ja ti sad potpisujem da u Americi postoji pet sendvičara koje koriste isti taj sastojak u istom tom sendviču i zovu ga drugačije i ima potpuno isti kao ukus kao tvoj. Možda je čak i bolji, jer oni na kraju prepeku taj sendvič dodatno i dodaju mu neku, mislim, to je. Da, da. Reci mi... Kad koji si ti čovjek po redu koji radi podcast? 4 miliona. To ti pričam, kakva je razlika? Yes. Da li će neko da pogleda tvoj podcast? Pogledat će ga zato što je interesantan. I pogledat će ga zato što je to odavde podcast. Da. A možda i neko radi potpuno isti podcast kao ti negde u Americi, tako taj je. Čovjek nekome nije interesantan. Poješću sandvič, indeks sandvič ću da pojedem u Novom Sadu, da ga probam, da bi znao da kad pojedem indeks sandvič u Beogradu mogu da napravim razliku. Kakva je to konkurencija? Kakva je to konkurencija ako ja moram da sednem u kola i da odem u Novi Sad da bi pojio indeks sandvič? Znaš kada će to da se desi jednom godišnje? Ako i tad stignem, bude radno vreme tih ljudi. Ljudi, da, da. Kad se završio Galileo? Je li bilo prezasićenje ili je bilo žal? Pa nisam ja završio Galileo. Znaš, Galileo je na nekom čudnom stand-by-u. Aha. Ovaj... A dobro, ok, ajde, kad je bio kraj emitovanja. Da, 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 to hoću da ti objasnim. Na nekom čudnom stand-by-u, to je onaj moment koji smo imali pre nego što smo počeli sa snimanjem, to je da ti statistika kaže da posao treba da promeniš posle određenog broja godina. Ti broj godine je jako čudan, 3, 5, 7. I u sedmoj godini bi definitivno trebalo nešto da se promeni. Galileo je format koji se menjao godinama, u smislu da su oni na svake 2-3 godine ubacivali neki novi segment, tako da je sama emisija dobijala potpuno drugačiji i ton i karakter i sve ostalo i nije bila dosadna. Mm-hmm. Međutim, kad nešto radiš 10 godina, ljudi se toliko naviknu da počinju da gledaju to po navici. I onda donekle to gubi smisao. Znaš, a s druge strane... Ja sam svoj posao tamo završio, znaš, ja sam izuzetno ponosan na tu emisiju. A reći ću ti zašto. Pre 15 dana sam otišao da kupim patike i dečko koji prodaje patike, ima 20 i kusur godina, me pogledao i rekao, vi ste voditelj Galilea? Ja kažem, da, kažem, ja sam odrastao na vašoj emisiji. Pa da. Vidi, ja veće priznanje mogu da dobijem i veće priznanje i dobio sam ga. Mnogo pre nego što je taj dečko izgovorio. To mi se desilo već 20 puta. 20-ak puta. A mnogo veće priznanje je Festival nauke,
koji se održava u Beogradu i ljudi iz Centra za promociju nauke odlično rade svoj posao, imaju dobar način prezentovanja nauke mlađoj populaciji. Imali su svoj štand i sad su pokušavali su deci da objasne koja je razlika između šećera i soli, osim one očigledne da je šećer sladak, a so i slana. I onda je čovjek pitao da li zna neko koje razlike između šećera i soli, i digle su se dve ruke u gomili, u masi dece, i on je rekao koja je razlika, i prvi dečko je rekao, u stvari malte ne su istovremeno izgovorili so je okrugla, šećer je kockast. I on je bio čovjek potpuno zbunjen, jer pazi, tu sad ima 200 klinaca, dve ruke su se digle. Da ne pravim digresiju, objasnit ću ti posle. Ja sad stojim i gledam ovako ta dva klinca, i on sad stoji se mikrofonom, čovjek na bini, i kaže, kako to znate? A oni kažu, objasnio nam je Galileo. Da, to je najveće priznanje. Ono što prethodi celoj toj priči je da sam ja prišao bini, čovjek iz Centra za promociju nauke me prepoznaje i kreće da me prozove, ja kažem, nemoj to da radiš, pokazujem ovako ni slučajno, jer u jednom momentu je Galileo tako bio postavljen, pozicioniran, da ako se pojavi gomila dece i ja na istom mestu, to prestaje da važi bilo šta drugo. Znaš, kao baka prase kad se sad pojavi. Odnosno, baka prase pre 4 godine. Pojavi se baka prase i sve se ostalo ugasi. E, tako je nekada bilo sa Galileom. U nekom usponu velikom, dok su deca odrastala uz tu emisiju, kad se pojavi čovjek koji vodi Galileo, sve ostale aktivnosti jednostavno moraju da se zaustave i da se čovjek koji radi Galileo, deca... bukvalno me, znaš, ono kao, da. Opkole me i svi traže autogram. I svi bi da se slikaju sa mnom. I ja nemam srca to da odbijem i to nam se dešavalo i na privatnim putovanjima gde mi odemo recimo u Drvengrad i krećemo da izlazimo napolje i otvaraju se oko vrata i ispred je 7 autobusa dece koje su došle na ekskurziju i neko vikne enoga Galileo. Ja. Moj sin koji je u tom trenutku ima recimo 7-8 godina se udario po čelu, uhvati mamu za ruku i okrenu se i odu da sednu da piju sokić dok ja sedim i potpisujem se. Pisujem se i slikam, da. Jer ja jednostavno nemam srca. Ja moram da napravim malu digresiju. Ja kad sam bio klinac, naravno, meni je Branko Kockica bio sve, znaš. I sad odlazimo mi u Španiju na more. To je, na primjer, neka 90... 90, ajde, ili 91. Nije bitno sada. Mislim da još uvijek nije rat bio kod nas. Da, nije. I ja onako idem i kaže, mama, enoga Branko Kockica, čovjek, brate, otišu u Španiju. Znaš, otišu se odmori. Znaš, ono, od dece, još njemu je ono, znaš, aj, tvoja emisija nije dečija emisija njegova. I kaže, mama, enoga Branko Kockica. Ma kaže, ma nema bi, Gorane Lupoš, ma enoga Branko Kockica. I onda Mukica morao, znaš, ono, otišu u Španiju, čovjek, očekivo, znaš, tato svi išli, ono, Grčka ili Hrvatska ili, znaš, koji išu u Španiju na more. Ili. I on čovjek otišu se odmori, ali nije uspio od mene. Ispričajte, imao sam sličan doživljaj. U Grčkoj je baš dobro, ali mislim da. Isti je fazon. A ovo samo za ovog momka iz Centra za promociju nauke. Kad su njih dvojica to izgovorili, ja sam ostao u pozadini da ne napravim problem. Da. I kad su njih dvojica to izgovorili, ja sam čovjek ovako salutirao sam mu, jer vidi, moja misija. I gotovo, da. Ja sam to ispunio, čovječe, nema veze što je tu 200 dece koje to ne zna. Ali ova dvojica su prenela to znanje, čovječe, to je lanac. Ljudi vam, znaš... Ljudi moraju da shvate da je lanac se pokreće tako što neko zna i svoje znanje. To je ona žena koja ustaje. Tako. To je kolektivna svest. Znaš, ako ti nešto znaš i nekome preneseš svoje znanje, pa ti si učinio čovečanstvu takvu uslugu. To je neizmerna usluga za čovečanstvo. Za ljude ovde, za ljude gde živiš. Prenosite ljudi svoje znanje. Šta vam je? Tako je. Pa podelite to što znate. Ako nešto znaš, prenesi svoje znanje, tako činiš druge ljude boljima i širokogrudima. A to što si ispričao, meni se to desilo u Grčkoj, mi smo se vratili sa plaže i ja sedim na ivičnjaku u pocepanoj majici. Čoveče, to je majica za plažu, kosa na juriš, brada 30 dana, u kupaćem šovcu, ležem i čekam giros. I prilazi žena sa detetom i kaže, dobroveče, mi smo u Grčkoj, ona prilazi i počinje na srpskom priče, kaže, dobroveče, izvinite, opklade u pitanju, ja kažem, kogod da se kladio, dobio opkladu. I ona me gleda ovako, kaže, vi ste Galileo? Ja kažem, jesam. A ko je u pitanju, ko se kladio da sam Galileo? Kaže, pa moj sin. Ja kažem, u šta ste se kladili? A ona kaže, u krofnu. I ja ustanem i kažem, ja ću da mu kupim dve. Da, da. Ona kaže, Lina, ja sam izgubila opkladu. Ja kažem, verujte mi, ako me ovakvog prepoznao. Ako me ovakvog prepoznao, pa to je dečko zaslužio da mu se otvori prodavnica krofni, a ne da mu se kupi krof.
Tako da, ovaj, da, dešavalo se, naravno, u Italiji smo bili jednom prilikom, otišli smo na neku malu plažu. To je u stvari plaža koja postoji samo kada je oseka. Kada je plima, to je pod vodom. Sedimo mi, moja porodica i sedi neki bračni par. Oni pričaju na italijanskom, mi pričamo na srpskom. U jednom trenutku ja izlazim iz vode i čovjek prilazi i kaže, oprostite, molim vas, a moja supruga pita da li možemo da se fotografišemo sa vama. Ja kažem, čoveče, razmišljam, koliko je lep osjećaj, toliko je onaj moment, znaš, kao, da li je moguće, ovo je stvarno nigde. Da, znaš, bukvalno kao, nigde, da. Gde si bio na moru? Nigde. Mislim, bio sam na moru, fizički, da, osolio sam se, ali ja sam, gde si bio? Nigde. I na tom mestu, u drugoj zemlji, te neko prepozna. Znaš šta, u stvari, hvala ti. Ne, ozbiljno, sad sam vrlo ozbiljno. Hvala ti, evo, dao si mi, prepoznao, naterao si me da je prepoznao da sam radio dobro svoj posao. Jesi, brate. Nema što tu šta. ozbiljno, hvala ti. Zato što ljudi, znaš, kad kreneš sam o sebi da razmišljaš i kad kreneš da sabiraš da li sam nešto dobro uradio, ono što sam ti rekao, šta sam mogao bolje, da li sam mogao bolje, evo ti si mi sada dao jednu veliku potvrdu. I ovako, dok ja sam, kao psihoterapija u stvari, treba ljudi dođu kod tebe da se ispričaju, da shvate gde su pogrešili, gde nisu. Dobro sam uradio svoj posao. Jesi. Ovaj, reci mi, kada, šta sam sad teo te pitam? Čekaj, mislim, jebate, izletao mi misao. Da, to sam teo. Reci mi, sve ove godine, koliko se baviš ovim poslom i nebitno sad, ajde, sad zanemarimo sam Galileo i sad radiš 150 minuta i tako dalje. Ovaj posljednji obično deo razgovora ja posvećujem napredovanju samog čoveka koji mi je gost, kako on sagledava to, koliko dnevno ili nedeljno se posvećuje tome da unapređuje sebe u bilo kojoj sferi. Evo, pričali smo o društvenim mrežama, kako praviti određeni post, kako uraditi određeni reel, TikTok, nebitno, do toga da, ne znam, kako ćeš voditi neki intervju, šta ćeš, kakva će nova vremenska prognoza da bude. Znaš, sve te neke stvari me interesuju, kako ti napreduješ. Pa ja imam tu sreću. Mm-hmm. Isto kao i ti, tebi dolaze gosti i sam si to zaključio, ne trebam ti ja to da bi to ponovio, znaš. Svaki gost koji ti dođe ovde, on ti prenese neku svoju širinu i na kraju krajeva, ako ne izbaciš taj deo u montaži, ono što sam rekao, ljudi, ako nešto znate i to donosi dobro, podelite svoje znanje. Podeli znanje koje imaš, učinit ćeš dobro nekome. Ja imam tu sreću da razgovaram sa ljudima na dnevnom nivou, u 150 minuta. U Galileu sam opet pa radio sa gomilom ljudi. Kada sam radio kvizove, radio sam ne sa pametnim, nego sam radio sa prepametnim ljudima. Mislim, ta razlika postoji. Mm-hmm. To, mislim, ne znači da nema glupih ljudi, ima pametnih i prepametnih ljudi. I ne postoje glupa pitanja, postoje samo glupi odgovori. Jer svako pitanje zaslužuje odgovor i odgovor nikako ne treba da bude zato što ja tako kažem. Zato što to apsolutno nije odgovor. Da. Savet za roditelje. Postavljeni autoriteti, nešto što najviše mrzim. Tako je, znači potrudite se da kad vam dete postavi pitanje da mu date adekvatan odgovor, jer umanjujete sebe. Svaki put kada izgovorite to je zato što ja tako kažem, vi ste umanjili sebe. Tačno. U očima nekoga ko vam postavlja pitanje. Poenta je da u svakom razgovoru ti od nekoga upiješ neku informaciju i to te čini bogatijim. To je ujedno napredak. Napredak je kada ne želiš da odustaneš od društvenih mreža, svakako. Čim savladaš neku novu veštinu, ti si već Kung Fu Panda. Samo na neki drugi način. Ne treba se predavati, imaš ljude koji u 70 godina reše da nauče da sviraju violinu. Znaš, a nekad je ono kao, violina se uči od treće godine života. Da. To nije istina. U 73. uzmeš violinu i kreneš da sviraš. Pre neki dan sam jednom svom gostu u studiju rekao, čoveče, Anthony Hopkins, glumac, i u 70. nekoj godini ili 80. nekoj godini života, već sam zaboravio, doživeo da njegovu simfoniju odsvira Bečka filharmonija. Pa bre, čovječe, pa ovaj koji napravi imperiju u McDonaldu je krenuo sa 60 godina. Da, ali čekaj, ovaj čovjek je glumac. Da. Jesi znao nekad da piše muziku? Da, naravno da ne. Ali on je napisao simfoniju. Oni su ljudi odsvirali njegovu simfoniju. I odlično je. Da li je on napredao u životu? Apsolutno. Potpuno je nebitno. Nije važno da se tvoj napredak ne mora i da prepoznaju drugi ljudi. Tvoj napredak je mnogo bitniji da ti prepoznaš svoj napredak. Pa jeste, i najviše sam bio ponosan na sebe kad sam nešto ja uradio. To ti je pričam. Znači, kad uhvatiš i kad napraviš dobru rakiju ove godine, to je tvoj napredak. Jer znaš zašto? Zato što je prošle godine bila loša, a ove godine je dobra.
Ako si ove godine napravio dobru rakiju, to znači da postoji velika verovatnoća da će sledeće godine biti još bolja. Da. A onda ako rešiš da pored te rakije praviš i vino, da praviš i pivo, da praviš i sajder, čovječe, ti svake godine napreduješ. A onda da ti ne pričam da imam prijatelja Dragana koji ima svoju proizvodnju sokova tako što je nije hteo da prodaje svoje jabuke za 3 dinara po kilogramu, nego je rešio da kupi presu za hladno ceđen sok, pa je počeo to da radi, pa je počeo pravi rakiju, pa je onda svoju decu usmeravao, ne namerno, nego prosto nametnulo se. Njemu su deca, jedna je upisala ekonomiju, ćerka, druga je upisala tehnologiju, ima sina koji je upisao teologiju, ali to je zato što su oni kao porodica tako opredeljeni. Da, da, da. On napreduje kroz njih. Tvoj napredak se ne zasniva samo na tebi. Ti ako imaš porodicu, rekao si, imaš ćerku 2,5 godine. Čovječe, znaš koliko si napredovao u životu? Tvoj napredak je nesagledio. Jest. Ti ćeš sada, prvo, za početak dobio si neverovatan kalendar. I verovatno toga nisi svestan, ali ćeš kroz taj kalendar shvatiti koliko tvoj život zapravo brzo prolazi. Ono čega nisi bio svestan pre 2,5 godine, sada ćeš postati svestan. Da god da vreme ide ovako. I da ti, nažalost, na to ne možeš da utičeš. Ne možeš, nažalost, kažem, jer gledaš svoje dete koje odrasta i voleo bi da ostane u nekom trenutku, bar malo duže tako, jer si možda propustio neki moment. Znaš šta si propustio? Ne znam gde ti je sada ćerka. Ali evo, mi sada razgovaramo već 3 sata ovde. Na moje zadovoljstvo. Da se odmah ogradim. Ali ti si 3 sata propustio da provedeš vreme sa svojim ćerkom. Da. I znaš šta je najcrnje? Da 3 sata ne možeš da vratiš. Tako je. A ona ima 2,5 godine. I znaš šta ona radi sad? Govori svoje reči neki prvi put je napravila svoju piruetu, prvi put je skočila sa kreveta, prvi put je šutnula loptu. To si sve propustio. A nemaš daljinski da vratiš 72 sata. Sada. 7 dana. Tako je, razumeš? Znači, ti napreduješ kroz svoju porodicu, napreduješ kroz svoje prijatelje. Znaš, moji prijatelji kad naprave nešto dobro u životu, ja sam napredovao sa njima. A ljudi to danas ne rade. Ja sam ti rekao, danas svako gleda svoje dupe. I to je najstrašnije od svega. Vrlo mali je broj ljudi koji želi da sagleda situaciju oko sebe. Ja imam tu sreću, ja ću sada da se pohvalim time. Ja imam tu sreću, ja prepoznajem ljude oko sebe koji dele moju sreću sa mnom. A znaš zašto? Zato što ja delim svoju sreću sa njima. Kada se meni nešto dogodi, kao što je lep događaj, ja to podelim sa svojim prijateljima. I ja sam se okružio jednom finom ekipom ljudi, porodičnih i neporodičnih, ne treba praviti tu razliku, koji prepoznaju moj uspeh, moj napredak i ja prepoznajem njihov uspeh i njihov napredak kao svoj lični. Da, to je mnogo teško. Ali to je jedino ispravno i samo tako ćeš napredovati u životu. Slažem se, ali... To je taj napredak, kako napreduješ? Naravno, čitaćeš knjige, čitaš knjige, čitam knjige. Šta si pročitao poslednje? Ne smem ni da ti kažem. Znaš što ne smem ti kažem? Zato što će neko da ti kaže... Najčešći odgovor na pitanje šta... Koja vam je omiljena knjiga? Mali princ. Stvarno? E, meni je Heidi. Šalim se. Pa, to ti pričam. Znaš kao, koja vam je... Mali princ. Da. Mislim, to je tako sveobuhvatno. Harry Potter je sada modernije. Ali vidi, znaš, Mali princ, to je tako sveobuhvatno. To je jedna knjiga koja sadrži sve knjige ovoga sveta. DVC. Znaš kao, čoveče, si pročitao neka Dobricu Ćosića. Pa to je oči da izgubiš da ga čitaš. Yes. To su pre rečenice ovo. Čovjek fenomenalno piše. To su pre ovolike rečenice. Izgubiš se. Čovječe, znaš, na Drini Ćuprija. Tu knjigu sam pročitao i 7 puta i neko će kaže, ma kako i 7 puta? Pa to je odlična knjiga. Pa jeste, bre, rođače, odlična knjiga, ali moment kada on opisuje kako njega je nabio na kolac. Ja sam to 7 puta prekidao. Ja sam 7 puta povraćao od toga. Meni je bilo loše. Ma ja, bre, kad sam je čitao... Preskakao, pa se vraćao na taj deo, pa preskakao, pa čitao drugi deo, pa se ponovo vraćao na taj deo. I 7. puta sam pročitao kako su čoveka nabili na kolac. On je, bre, to opisao, malte ne, hirurški. Ja sam to doživeo, ja sam to mogu da doživim. Da li sam napredovao? Ne znam. Verovatno jesam, zato što sam shvatio kako se čovek nabija na kolac. Ne, strahovito si dao dobar primer, zato što moram priznati, hvala ti, zato što sam ja generalno kroz ovo pitanje koje postavljam svima, nekako to pitanje doživljavao kroz posao.
kroz, znaš, a ti si sad dao neku drugu dimenziju svemu tome. Znaš, da čovek ne mora da napreduje tako što će pročitati neku knjigu o biznisu ili neku knjigu o, o društvenim mrežama ili gledati na YouTube-u neke tutoriale vezano za to, nego da možemo da razmislimo i o tom napredovanju što se kaže duše. Znaš, da ćeš da širiš neku energiju koju će drugi ljudi da prepoznaju i da ti budeš baš ta žena koja neće ustati u toj masi. Nego ćeš baš ostati da sediš i pitati, a čekaj, što ste ustali? Znaš, postaviš i, logično pitanje. Tako je, i onda ti praktički postaneš neko ko će, i onda će ovi drugi početi da sedaju, znaš, vidi, a ne da ustaju. Vidi, evo reću ti jednu stvar, ne znam koliko vremena imamo, ali reću ti jednu jako bitnu stvar koju sam ja shvatio radeći ovaj posao godinama unazad. Ljudi koji trpe porodično nasilje, nebitno je da li su muškarci ili žene, ali ajde da se fokusiramo na žene ovog puta. Dobro. I sad imaš naravno da postoje organizacije koje se odlično bave svojim poslom i zaista izlaze u susret tim ženama i pomažu im. Ono što je ono što ljudi ne shvataju jer ne ulaze dubinski u tu analizu jeste ta statistika. I ti sad kad postaviš ženi pitanje, ženi koja je pretrpela porodično nasilje, zašto ne ode iz te kuće? Najčešći odgovor je nema gde da ode. Nema posao. Ima malo dete. Jel shvataš šta je problem? Problem je socijalne prirode. Ta žena nema gde da ode, nema od čega da preživi i ima malo dete i ima muškarca koji je napasnik. Veruj mi, potpuno ista stvar i za muškarca. Ti sad kada pitaš muškarca gde će da ode, pa ne može on da ode iz svoje kuće. Jer vidi, to dete neće dobiti on, dobit će ga majka. On ne može on dete da izbaci iz kuće. Ljudi, o čemu se radi? Ja sad kad bi otišao iz svog stana, ja bi svoj stan ostavio svojoj ženi i svom detetu. Ja bih morao sebi da obezbedim stan. Situacija je potpuno ista kao u ogledalu. Imaš pozitiv i negativ. Ali šta je poenta? Organizacije koje se bave pomoći. Sad uđeš u njihovu strukturu i kažeš, ok, šta ste uradili da pomognete tim ženama? Pa odveli smo ih od tog muškarca. Da li ste im dali posao? Da li ste im obezbedili smeštaj? Da li ste im obezbedili egzistenciju? Nije to posao organizacije. To je posao i države, to je posao i svih nas. Pa ne šalješ za džabe poruku bilo kog broja na 30-30. Da. Poenta je da nekome pomogneš. Kako mu pomažeš? Trenutno je egzistencijalno pitanje u pitanju. Ako želiš da neko preživi na 30-30, šalješ mu novac da bi mogao da se operiš i izleči. Ako želiš da pomogneš nekome koji je pretrpeo porodično nasilje, ti moraš da mu obezbediš egzistenciju da bi taj neko mogao da počne da živi drugi život. Ti moraš taj kolosek da odvojiš. I da napraviš dva paralelna i da jedan voz ode na ovu stranu, a drugi ode na ovu stranu. Ako ti samo držiš zid između nečega, to je neodrživ sistem. I ma ti džabe to radiš. Da, ima, ali ima primjera i u drugim stvarima. Naprimjer, zatvorenici koji odlaze na služenje kazne zatvora. Oni kada izađu iz zatvora ne mogu se zaposliti u jednoj državnoj službi. Možda čak i privatnim nekim koji traže uvid da li su bili osuđivani. Znači, čak i neko koji je ispravio svoju grešku u svojoj glavi, neću više time da se bavim i tako dalje, ne može da uđe u normalne tokove života. Isto tako mi je potpuno bizarna stvar da, na primjer, one porodice koje udomljavaju, ne usvajaju, nego udomljavaju, dobijaju, ne znam, koliko para mesečno, a, na primjer, tebi oduzimaju dete ako imaš mala primanja. Na primjer. Znaš, ono, ako je previše socijalno ugroženo, dete se uzima i... Znaš, to su, aj sad, da ne ulazimo u sistemsko rešenje, ali hoću kažem, to su pandam tim stvarima, znači, gde se ne rešava ništa time što ćeš... Znači, samo se rešava uzrok, a posledice košiša je. Super, evo, naveo si odlične primjere kako se napreduje u životu. Napreduješ u životu tako što shvatiš neke stvari i onda probaš da ih izmeniš. To je napredovanje u životu. Tako je. Ne mora da bude poslovno, može da bude i mentalno. Pa to sam je rekao. Napredak, pre svega mentalni napredak. Sad sam ti rekao hvala ti zato što sam sada nekako sa tobom, ti si mi dao tu drugu dimenziju tog mog pitanja i sada mislim da ću to pitanje da nastavim da postavljam, ali da ću da tražiti od mojih sagovornika i drugačiji odgovor o tom. Svakako, evo. Drugim rečima, napredovao si. Tako je. Hvala ti puno. Hvala ti puno što si bio moj gost. Nadam se da ti je prijelo. Meni je izuzetno prijelo. I stvarno, ono, ako ništa drugo, mnoge stvari sam naučio od tebe, ali nešto što nas najviše veže, to je onaj kajmak. Da, da. Moram priznati od svega. Ili testenina provučena kroz bakarnice. Bakarnice. Gorane, hvala.
hvala tebi što si me pozvao u emisiju, odnosno u svoj podcast, bilo mi je stvarno zadovoljstvo. Popio sam ti 10 litara vode među vremenu. Ima ovdje još. Pohvala za sponzora u svakom slučaju. Hvala ti na vremenu koji si izdvojio. Ne znam kako ćeš da izmontiraš sve ovo. Nemoj da brinuš. Neću ništa, puštam ga op. Čak i sa klapama ću da ga pustim, te baš me briga. Želim ti puno sreće u daljem radu. Iskreno ti želim puno sreće u daljem radu i nadam se da će ljudi prepoznati ovo što radiš. Ali mislim da već prepoznaju. S obzirom da se ovaj broj podcasta umnožava, mislim da ljudi to već. Hvala ti puno. Eto, ljudi, vidimo se sljedećeg petka. Ćao.